Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moleju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dragi prijatelji, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 14 časova. Uz mog toksu snimatelja Knežu. Evo sad listam nešto, vidim naslov u novinama. Kaže Charles, princ koji najduže čeka krunu. Princ Charles ima 70 godina. Ove godine napunio 70. Ja ne znam šta će mu kruna pod uslovom da mu majka ikada umre. Ali nema garancije da će umreti pre njega, jer i majka je bila žilava i ova baba odbija da ode u večna lovišta i ovaj sva je prilika da neće ni biti kralj, ali vrlo simpatično u svakom slučaju. Figaro piše novina kao Francuska je ponizila Srbiju. Naravno, kad se piše kako je neko ponizio Srbiju, on kaže ugledni list Figaro. Oni koji ćute o ovome, oni nisu ugledni. To je posebna podvala teka, ajde. To je srpski ovaj rat terminima koji se obavlja stalno. Dakle, Francuska ponizila Srbiju i tako dalje. Na što bi brat Azem Vlasi rekao, zapravo je rekao. Brat Azem, ja mislim da je bio u jednom trenutku predsjednik omladine SFRJ, nisam siguran. Kaže brat Azem da je Srbija dobila ono mesto koje pripada jer je izazvala Prvi svjetski rat. Brat Azem se pravi, naravno. Šiptari imaju tu jednu vrlo interesantnu naviku kao narod. Interesantnu naviku da kad se dogovore da nešto lažu, lažu svi zajedno. I to je ovako i prednost za jedan narod. Šta god mi misli o tome, to je objektivno dobro za jedan narod. Pa tako i brat Azem vrlo dobro zna da nije Srbija izazvala Prvi svjetski rat. I nikad nijedan rat nije izazvao jedan metak. Šta god neko pričao o tome. Ali vrlo zanimljivo razmišljenje. Kapetan Dragan uskoro na slobodi. Čestitamo. Eto, kapetan Dragan je izvanredan primjer čovjeka koji kako god ga mi ocenjivali, uopšte nije shvatio da su ljudi njegovog ranga, kao i naši generali, da su ljudi njihovog ranga potrošni materijal. Da u kolonijama, u nesrećnim zemljama, nema pukovnik Norijega isporučen Americi, suđen u Americi, predsjednik Paname. Znači, u kolonijama nema nedodirljivih. Oni su mislili, iz nekog razloga će biti nedodirljivi, da, i ne znam šta, međutim, nema. U kolonijama postoje samo podanici, ono, najniže vrste. Dobro, Haradinajeva sudbina u Tačijevim rukama. Toko Čiptara se nikad ne zna čije je sudbina u čijim rukama, jer oni osim parlamentarizma imaju i različite kalibre kojima se održavaju na vlasti i ovdje i onda. To kod njih nikad nije potpuno jasno kao kod nas. Jer, evo, slušao sam kako je Dejan Lučić ispričao priču kako je Tači prelazi polako na rusku stranu i da će prihvatiti autonomiju Kosova u sastavu Srbije i da je priča o kosovskoj nezavisnosti završena. Naravno da se to neće desiti.
Sve i da je Tačiju to prošlo kroz glavu, nekim čudom da mu je prošlo kroz glavu da bi mogao da prihvati autonomiju sastavu Srbije, vrlo brzo bi mu još nešto prošlo kroz glavu, onako usijano i teško, jer ovaj nacionalni san Šiptara o nezavisnom Kosovu ne zavisi od Tačija. I nije Tači jedini koji je ovlašen. Mi to sve izvodimo iz našeg političkog života. Pa sad gledamo Vučića da radi šta hoće. Zapravo ne radi šta hoće, ali ostavlja utisak da radi šta hoće. I sad mislimo, sve se u svetu kreće na ovaj kalifatski način. Ovo što se kod nas dešava, pa je Trump američki kalif, Putin je ruski kalif, Tači je šiptarski kalif. Svuda su kalifi. To je srpski doživljaj sveta. Tači ne bi, kako bi on sad objasnio šiptarima da od nezavisnosti nema ništa. Vučić nama može da objasni da je crveno, zeleno, šta god hoće, možda vam kažem, mi smo sad stado, ali drugima ne možda podvališ tako ukropno. Tako da ta priča je onako malo žovijalna više. Dobro, može li Amerika da izgubi rat od Rusije ili Kine? Izveštaj koji su sastavili stručnjaci iz redova demokrata i republikanaca upozorava da Vašington nije spreman za okršaj sa drugim velikim silama. Amerika uopšte ne mora da bude. Ma, mislim, to su gluposti. Amerika u ovom trenutku može, piše CIA, šta hoće, mogu, piše politika, da se poziva na neki izveštaj. Amerika od ovoga, u ovom trenutku ne može izgubiti rat ni od koga. Apsolutno ne može izgubiti rat ni od koga. Jer možda bi mogla da izgubi totalni rat. Kad bi se sad otvorilo ono Pandorina kutija i svi počeli, onda je sve moguće. Ali ovim uslovima baš me interesuje kako će Kina da bombarduje Ameriku. To me baš onako interesuje kako misle to da urade. Kojom flotom će oni da, recimo, blokiraju američku obalu? Kako je to naivno? Kakve su ovo priče? Kako mi odbijamo da vidimo kako ovaj svet izgleda i kako želimo da izgleda onako kako mi želimo. Tako je onda. Jean-Christophe Bisson o skandalu na proslavi u Parizu. Francuska vlada je ponizila saveznicu. Da on nema tako jednu lepu izjavu za nas, nikad ne biste čuli da ovaj čovjek postoji na svetu. Ali pošto ima izjavu Vučića u korist, evo, otkrili smo njegovu egzistenciju. Čovjek se zove Jean-Christophe Bisson. Ja nikad nisam njega čuo. Moguće da je on neka poznata faca, ali eto, ja nisam čuo. To je tako. Još jedan Putinov paket stiže, ovo je 150. Putinov paket za snažnu Srbiju. Prvi čovjek Rusije i Vučić u Beogradu potpisuju najmanje 20 strateških ugovora. I do sad su potpisali grdne strateške ugovore. Seća se kad je dolazio Erdogan, pa 1500 privrednika doveo. Pa tu pljušte ugovore, u stvari na kraju 2-3 firmice i ništa. Tako će i sa Putinom. 20 strateških ugovora, hiljade projekata, milioni dolara po glavi stanovnika, oružje, svako će kući imati u dvorištu S-300 u Srbiji. To kad krenu da lažu, znači, lagalo se u politici uvek, ali ovo danas zemlju ne dotiče. Ovo više veze sa zbiljom nema. Ovo je otišlo u tandariju. Priključak za turski tok dobija Srbija. Nabavka tenkova T-72, čudo tehnike. T-72, nema ni 50 godina kako je napravljen, odličan tenk. Izgradnja željeznice, i to ćemo dobiti. Izvoz hrane i voća, ne znam samo koje hrane i kog voća, šta ćemo mi to da izvozimo. Koje to seljaki imamo pa da izvozimo. Pa jedan opšti, jedna laž koja je tolika da potpuno mi je jasno zašto mnogi ljudi ne vide. Ne mogu da veruju da laž možda ima te razmere. I to, mislim da je to jedna od... Kad se laže malo, to je opasno. Laži krupno. Studentkinja u Kragujevcu prijavila policiji profesora. Profesor me pitao kakve gaćice nosim. Pa sad ne ulazit ću u problematiku, odnosno kakve gaćice nosi. Ja uopšte ne znam šta ću na naslovnoj strani novosti. Razumem šta bi radilo na Kuriru, razumem šta bi radilo na Informeru, to mogu da shvatim. Ali šta ću na novosti? Novosti su nekad bile još pod Ratkom Dmitrovićem, u Vlakački, ali, kako bih rekao, u Vlakački list, ali list koji je bio profi rađen. Ovo sad više počinje bio smešno.
Komentar francuskog lista Figaro, uglednog pogađate lista Figaro, ponizili smo Srbiju i napravili sranje, kao su rekli. Pa ne mogu da se sad ne plaše Vučićeva odmasti. Nije sve jedno. Gori guzica, sad šta ako se Vučić naljuti, pa nije šala. Dobro, put u Blajkovac kao da je pogodio zemljotres, piše Blic. Mrkonjićeva brljotina košta 10 miliona evra. Reporteri Blica obišli gradilište na koridoru. Pojedini delovi završenog puta morali su da budu prekopani do dubine od čitavih 7 metara. E, jebi ga, do 107 metara. Mislim, baš. Dobro, šta čovjek uradio loš put? Šta padaju potporni zidovi? Šta je tu novo? Novina Danas kaže... Merkel pre penzije želi rješenje za Kosovo. Tabloid, evo vidimo, od jutros najavljuje hapšenje Merkelove. Biće uhapšena najkasnije sljedeće godine. Evo, tu, oni, ko u Srbiji, planira se hapšenje za sljedeću godinu. Kaže, do kraja godine biće uhapšeni, kao kod nas, narkodileri za koje imaju dokaze. Do kraja godine. Će odmah sad kad imaju dokaze, to je bez veze, nego kasnije. E, tako misle, ovo to radi u Nemačkoj. Iduće godine planiraju tamo, jun, juli, da uhapse Merkelu zbog korupcije. Pa ili imaju dokaze ili nemaju dokaze, ali to nema veze. To je srpski pogled na svet, odnosno srpski pogled na život prebačen na međunarodnu politiku. To je ono, do godine ću kupim kombajn i to je do godine ćapsimo ovoga. To je isto, potpuno prenesena ona seljačka slika stvari na dobro... Ljajić kaže, Srbija ne može da uvede kontramere Kosovu. Pa ne možemo mi nikom da uvedemo kontramere. Nemo mi pravo na kontramere. Kolonije nemaju politiku, ni unutrašnju, ni spoljnu. Pa pošto kolonija nema politiku, ona nije gospodar ni od ekonomskog života. Šiptari nama mogu sada udvostruče 20% carine, ali ne možemo mi njima. I tako to ide. Eto, nemamo, ne može kaže Srbija da uvede kontramere. To je to. I ovako mudre vesti koje najđu, kaže Grujevskog, znate da je pobegao Grujevski i iz Makedonije ne idu Bajbok i kaže Grujevskog preko granice propustile makedonske vlasti. Ne nego ga propustila opozicija, pa ko možete propusti preko granice nego Murija, pa, a to je vlast. Francuzi priznali, napredili smo sranje i kurir. Pazite, svi su dobili zadatak da nas pišu o to. Svi su dobili zadatak da pišu o tome i to da stave gotovo po pravilu. Svi su stavili u gornji deo strane. To je neverovatno. Raspad sistema. Od Jeremića beže kvalitetni ljudi. Verovatno bežu u SNS. Gde će nego tu? Tu je mesto gde se skupljaju kvalitetni ljudi. Pa sad beže od Jeremića tamo gde je kvalitet. Kaže, Vukovi tajkuni primaju mesečno i po 10.000 evra, ostali rintaju za male pare. Zdravko Ponoš zgrne i do 1.200.000. Mesečno, Nikola Jovanović kaže, on je programski direktor CIRSD, ne znam šta je to, zgrne i do 804.000 mesečno, i tako dalje, i tako dalje. Hapljivo grabe novac samo za sebe, za razliku od ovih iz SNS-a koji nemaju ni po 50 kila, oslabili, nema ništa da jede, to je katastrofa. Neka, neku gricka komiš, neku mrvicu zakači za razliku od ovih iz opozicije koji su svi milioneri. Sam Vučić izgubio 20 kila, nema ga nigde, mislim. To, toliko se nema i to. Kakvi su to glumci? Čudo, svedočenje slikarke Snežane Đurković Bogavac iz Obrenovca, kaže, Patrijarh Pavle me je spaso od raka, čudo. Ne znam ja šta je tu bilo, ko je koga spasao zraka, nego hoću kažem kad se pojavi čudo na naslovnim stranama medija, da znate da da je đavo odno šalu. Jer kad krene on kao čudo, čudo, skandalozno, ovo, nemoguće, misterija, strašno. Najpoznatiji svetski gazirani napitak u falš pakovanju, Srbima uvaljuju lažnu Coca-Colu. Gde se kupuje, gde se pravi Coca-Cola? U Zemunu? Jel' tako? Ja, pa, kako onda lažna? Pa ne, ali kako onda lažna? Ja, mislim. I onda, znaš kada je Partizan izgubio 5-0 od Dinama u Zagrebu? Pa je išao onaj vic, kao Coca-Cola se puni u Zemunu, a Partizan u Zagrebu.
Dobro, u svakom slučaju, nacionalni problem, uvaljuju nam lažnu Coca-Cola, kao ona prava Coca-Cola je lekovita. Ova falš Coca-Cola izaziva karijes i druge bolesti i tako, dok je ona prava Coca-Cola, piješ i do popodne si Amerikanac. Ne, nema greške, ono, već govoriš engleski, mislim. Ono. Jaj, zasrali smo stvar, punizili smo Srbiju, naravno, i jao da ne zaostane za drugi novinar. Dnevnik kaže, Rusi ugrađuju prve raspone na vijaduktu, moramo popimuti ja u pauzi jednu flašu lažne Coca-Cola, to ime. Dobro, promenada danas otvara vrata. Promenada je neki tržni centar, koliko sam ja shvatio, bez upotrebne dozvole otvara vrata. To je postao naprednjački sindrom, ono, bez upotrebne dozvole. Ide upotrebna dozvola 15 minuta pre otvaranja stiže, može i tako. Uvek ima tih elastičnih državnih službenika od kojih možda dobiješ šta god hoćeš na pretnju otkazom i to. I tako, ej, čujem novine da je da je Lidl prazan, da su mu cene veće nego u Maxiju i osim onih stvari koje su na sniženju. Zakačili su nam katalog, moja žena je to pomno proučila, pošto je dokona žena domaćica, i onda ima vremena čita ta sranja, i stvarno, cene su, čitam i cene, stvarno, ko u Maxiju, ko bilo gde drugde, samo ono što je akcija jeftina. Znači, ipak sam bio pravo, okaže zbog toga što kaže, nemoguće da će Lidl bude jeftini, pa nema logike, potresu bi čitavu postavku stvari. Da, da. Šta sad treba se zatvore Maxi, Idea, ovi svi da se zatvore, Bož sad čuje. Evo ga, došao je tu i bit će to najskuplji Lidl u svetu. Dobro. Kaže, četvor uhapšeno za 7 kila droge u Novom Sadu. Od kad to policija zna ko dilo je drogu? Ajde, me se zezamo. Dobro, Macron je uvredio Srbiju i ponizio Francusku, piše Figaro, pogađate informeru, ista vest u svim novinama, ista priča. Svi su dobili zadatak. Ne mislite valjda da svaki urednik od ovih novina, bar da ga prave na toalet papiru, prave na novine pa bi ljudi valjda uvidjeli, nego mislite svako prvo kada ujutru ustane pogleda šta je pisao Figaro. Ne. Dobijaju iz jednog centra, ovo mora ti bude na naslovnoj strani, oni šta će to rade. Skandalozno, kaže, tajkuni zbog svog profita ruše most u Kovinu. Opremu za vetropark je tešku stotine tona iz Luke u Smederevu, hoće da prevezu preko mosta u Kovinu, da bi troškove smanjili za 0,33%, izbjegavaju Luku u Pančevu i ugrožavaju živote čak 79.000 ljudi. I vi stvarno verujete da ti tajkuni nisu povezani sa vlašću, da su oni slučajno tajkuni neki u slobodnom prostoru. Sam izraz tajkun, to je ovo što narod ne zna, ovi iz Informera pojasno nije ne znaju. Tajkun je biznismen koji je povezan sa vlašću, zato se i zove tajkun. I sad, ako će da sjebu most u Kovinu, to će uraditi apsolutno, ne postoji ni saobraćaj, ni drugi propis po komandu, to mogu da urade ako im vlast ne pomogne. Postoji neko slovinsko opterećenje, postoji nešto, postoji zbog čega, oni ne mogu pređu taj most. Kad polažeš za neku B kategoriju, pa moraš znaš šta je osovinsko opterećenje, šta je ovo, šta je ono. Sad od jedan put može most da krcne, da oni prevezu tešku opremu. Kako je to moguće? Moguće ako imaju nekog u SNS kartelu. Onda je moguće. Znači, drugačije ne moguće. Sad ne znam kome se Informer žali, uopšte mi to nije jasno. Kome se žali na tajkune? Čiji su to tajkuni? Serijal Informera, javni izvršitelji kao mafija od Timačina, on nam po zakonu dere kožu s leđa, neki izvršitelji i tako dalje. Pa jel imate vi nekom drugom se obratite za promenu zakona nego čitaocima? Sad ispade, naravno, cela priča sugeriše da je Vučić taj koji je zapravo grdno pati zbog izvršitelja i zbog onoga što izvršitelji rade narodu. Ali šta će kad je nemoćan? Ne može se promeniti taj zakon. Zašto ne može? Pa ne može. Jednom donese zakon, više nikad ne može se promeni i to je ta priča. A svima srce krvari sad zbog toga. To sve žuti uradili, nevaljalci jedni i tako dalje i tako dalje. Mi to ne možemo promeniti. I to tako funkcioniše. Sad ja baš verujem da je to tako. Miroslav Lazanski upozorava. Ako napadnu sever, mislim, sever Kosova, Albanci rizikuju totalni rat, vojska Srbije je najjača sila u regionu, Tači i njegovi to ne smije zaboraviti.
mislim, u sve moje simpatije za Miroslava Zansku, jer sam ga jednom upoznao, privatno je vrlo simpatičan čovjek. U sve moje simpatije za njega, mogu samo jednu stvar kažem, nikad ništa pogodio nije. Koji god sukob, šta je on prognozirao, samo okrenite i dobit ćete tačan događaj. Ne radi on to iz zlosti, daleko od toga, to čisto jedno neznanje. Ovo je već nešto drugo, ovo Dubo Vučića u tikvu i to sad više ne nikakve vrednosti. Ali ranije, kad on prognozira da će Rusi dobiti u Afganistanu, dobiju Afganistanci. Kad on prognozira, šta god je, gde god je bio, svud je poginuo, što kaže, sve je promašio što je mogao promašiti. Izvanredan primjer kako neko, takvih i u Srbiji more, opstaju kao analitičari, nikad ništa pogodili nisu. I dalje analiziraju, nema veze. I što analiziraju, nego niko se ne sjeća šta su pričali pre 3 mjeseca. Eto, to je fantastično, fantastično. Srpski telegraf, čekaj, s ovim gde je tu vest o Figaru. Da, dobro. Tajni svedok B-129 otkrio sve o Arkanu na suđenju Slobi, svedočenje sekretarice komandanta SDG. Za koga boli dupe više za to? Manijak iz tramvaja, premlatili robijaši, polomili mu nos. Dobro. Ako ne skupimo pare za lečenje, Darko će ostati bogalj. Evo sad ćemo da uplatimo. Da te ne mrzim, ne znaš da dođeš na pošte da uplatimo za Darka neki dinar. Ne mogu zaboraviti kako je Darko meni uplatio, kako da mu ne vrati, mislim, znaš što tako ide. Dobro, i 24 časa. Vučić sa Čepurinom, očekujem najplodotvorniju Putinovu posetu do sada. Ikada. Ključna reč je najveće, najbolje, ikada. To je ključna reč. Dobro, planovi za nastavak razvoja Beograda, izložio Vesić, planove za nastavak razvoja Beograda, veze s mozgom. Beograd ne da nije u razvoju, nego u ozbiljnoj destrukciji. Ali šta on sada kaže? Ej, vidi ga Radovičić, ja on na naslovnoj strani od kad ga nisam vidio, kaže, nadam se dobrim ponudama za izgradnju gondole. Ja ne znam, i nije mjesto kako smo i do sad živjeli bez te gondole. Ja sam osjećao uvijek jednu prazninu u srcu što Beograd nema gondolu. Jebeš metro, jebeš prevoz, kakvu gondolu nema to. To je... E sad bi mogli da razmišljaju kako rešiti problem gradskog prevoza, predstavljamo gondola, Miljakovac, blok 61, gondolom ideš. Sad kako izlaziš? Pa jebeg izbacite, onako padovran. Dobro, osnovane firme za izgradnju jeftinih stanova. Pošto postojeće firme nisu mogle da izgrade jeftine stanove, sad moraju posebne firme koje su specijalizovane, a tek osnovane, pa već specijalizovane za jeftine stanove. To je kao neko je juče postao opšti hirurg, a juče popodne je već specijalista za operaciju malog prsta na desnoj ruci. E, tako jo. I ovi su sad, osnovane su firme za gradnju jeftinih stanova, ozbiljan početak. Sad kad bi neko krenuo čeprka, tu svašta bi se iščeprkalo. Na aerodromu se vijori najveća zastava Srbije. Znaš kako mi je puno srce, Knežo? To su sve važne stvari. Izuzetno važne stvari. Recimo, te gondole, zastave, fontane. To su izuzetno važne stvari. Ja, nikako mi je jasno kako smo... Znaš, kad bio sam skoro u Kruševcu i tamo gledam lepe fasade. Ljudi okrečili fasade, mislim lepe, nisu one lepe, one su bez ukusa ikakvo, onako, kod da su sred Rumunije, rezede neke, roze, prljavo, ne sačuvaj Bože, ali šljašti u 100 boja. I mislim se, kad je ovaj grad bio prosperitetan, kad je radilo, ne znam, 30-40.000 ljudi u Kruševcu, grad bio siv. Sad kad ne radi ništa, on šaren. E sad, kako čiji mozak naštelan, što se mene tiče, i pretpostavljam većina normalnih ljudi, daj platu 1000 evra pa nek bude siv grad. A ovi drugi daj 200 grama parizera pa nek bude šaren. Znaš, eto, to je... Kuće dijasporaca u Srbiji na udaru lopova. Pljačka i na crveno slovo. Zamislim, molim te, pa da li je moguće da nisu religiozni lopovi? Pa i na crveno slovo udaraju. Plače mi se, znači... I to je to za danas što se tiče štampe, ne znaš šta je huđe i luđe. Znači, danas je baš ono potpuno, kaže, Miloš piše,
Tenis nemački, ja to ja odvojih kao vest, odložio na 3 godine dolazak u Srbiju, ali pošto je 5000 hektara već stekao, zahvatio, što kažu, sad to skupo izdaje seljacima. To traje 2 godine i traje će još 3, znači bit će jedno 5 godina, daju po 300 evra po hektaru, iznajmljuju. Oni sad ovde zarađuju, to je, koliko je to, 5000 hektara po 300 evra, sad teško mi to izračunati, to je 5 puta 3, 15, 5, 0, 1,5 milijuna evra dobijaju godišnje nizašta, poklon od države Srbije. Oni bi bili ludi da dođu i da rade. Jer čim radiš, već postoji mogućnost da nešto usereš. Ovako ne postoji mogućnost da usereš. Promenada se, kaže, otvara bez upotrebne dozvole. Kaže, a ja nisam mogao da proširim garažu bez saglasnosti, dozvole, upotrebne dozvole, dolaze mi inspekcija kao da zidam zgradu. Kaže, ovo je neka peračina investicije, jer toliko veliki objekat i to, pored Spensa i Merkatora, je osuđena propast. Veći je 30% u kvadratnim metrima od Spensa, ludilo u gradu u kome nijedna fabrika ne radi. Pa, ovo ti je Srbija, ne možda ti to drugačije, Srbija je zemlja u kojoj što manje ima para, što se manje radi, više je fontana, više je tržnih centara. Ljudi su, neki ljudi su dobro shvatili da je važno samo kako nešto izgleda, a ne šta jeste. Većina ljudi ima psihologiju davače, samo da je mladoženja lep. To šta je iza, nema veze. I mi tako gledamo. Samo neke šareno, neke bogato na oko. Šta je ovo, kaže? A da, gledao sam to, Miloš, ovaj grešni gradonačelnik Šapca što je govorio u Strasburu. Otkrio je Evropskoj uniji dugo skrivanu tajnu da je ovo koruptivna država. Da, mislim, baš onako, hvala mu što je tako pametno postupio. Mislim, baš ne znam šta bi rekao. Ko je bio za, ko protiv Srbije na sednici Saveta bezbednosti, ocenili su situaciju na Kosovu i tako dalje. Situacija na Kosovu može bude predmet zasedanja bilo kog tela u svetu sem Srpske skupštine. Ona nikada ne zaseda povodom Kosova. Naravno, sad, ko je bio za, ko je bio protiv, sve naši najveći prijatelji, Amerika i Engleska, bit će zemlja proleterska i tako dalje, Holandija, Poljska, sve naši najveći prijatelji su bili protiv nas. Ali to je sudbina ove zemlje. Imamo najgore prijatelje. Dobro. Ovaj svet postaje bitno lud. Sigurno se ćete se složiti sa mnom, znate to iz ličnog iskustva, ali pazite ovo. Dvojica kanadskih dizajnera napravili cipele od ljudske kože. Koštaju $10,000 i proizvodit će se po narudžbini. Cipele od ljudske kože. Ovaj svet postaje mnogo bolestan. Mnogo bolestan i negde koliko se ne radujem smrti, toliko negde mislim, što kaže Duško Kovačić, bolje da umrem nego mi se nešto desi. Pa makar od moje kože napredi cipele, ali ovaj svet je mnogo bolestan. Zorana Mihajlović kaže, država nije nemoćna u slučaju nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu, rušenje samo uz asistenciju policije. Uspela je da ugura 3 negacije u jednu relativno kratku rečenicu. Nije nemoćna, nelegalno. Dobro. Asistencija, kaže, rušenje samo uz asistenciju policije. A policija iz nekog razloga sama odlučuje kad je raspoložena za asistenciju, kad nije. Rešenja koja se donose u rušenju bi trebalo za policiju otprilike da budu dovoljna da asistira. Ja? A sad ne. Tamo onaj pandur kaže, ne može, nećemo da asistiramo. Zašto? Pa boli nas stomak sve zajedno danas u stanici i to tako ide. I tu zezanje jedno opšte ide. Očigledno je da je to neko ko je veoma blizak Vučiću podigao i sad se svi prave naivni. Niko ne može da provade o čemu se radi i tako. Kaže, Vale, domaćine, šta misliš o tome da i briljantni umovi poput Dejana Lučića i Vidovića sad misle da je zemlja ravna? Kako ide knjiga? Pozdrav. Knjiga odlično otišla, ako to misliš, a što se tiče ovih briljantnih umova da je zemlja ravna, ne znam kad su to otkrili. Ne znam što nas nisu s tim upoznali pre 20 godina. Zašto? Pa do sad bismo mnogo više znali o tome. Ne znam zašto su nas upoznali sad, ne pre 20 godina. Pre 20 godina su pričali o masonima, a sad o ravnoj zemlji. Postoji sezona kad se o nečemu priča. Sezona šarlatanizacije, zatupljivanja i tako dalje.
I to je to. Otvori se neka priča i sad. To su argumenti. Ja sam se slatko smejao slušajući to nešto u nekom jutarnjem programu. Kao, ako se stvarno zemlja rotira, ako ovo, ako ono, zašto avion ne obara stalno nos? Ako je zemlja okrugla, zašto stalno ne obara nos prema zemlji? Inače, kad bi letao ravno, on bi se sve više udaljavao od zemlje ako je okrugla. Jel? To je isto kao da ste postavili pitanje. Da li smiješ da skočiš u vozu? Jer može lako da se desi ako skočiš u vozu, da ne padneš na isto mesto, nego voz se kreće. Ti si u skoku, voz se kreće i ti naletiš neka vrata. Postoji nešto što se zove inercija i tako dalje, i gravitaciona sila i sve to. I sad zbog toga se recimo dešava da kad skočiš u vozu, padneš dok vozi pri brzini od 100 na sat, skočiš u vozu i bez obzira da li je zemlja okrugla ili ravna, padneš na isto mesto, recimo. To je interesantno. Ali ti velikim umovima promiču sitnice. Veliki umovi su veliki umovi, baš zato što ne obraćaju pažnju na sitnice, nego na veliku sliku. I onda je to to. To je to. Naravno da je zemlja ravna, pa kako bi drugačije moglo bude? Šteta što je tek sad otkriveno, što su ti veliki umovi, i što je vrlo interesantno kad se to desi, odjedan put u svetu na 1000 tačaka počinje ta priča se priča. 200 godina je ne priča niko, a onda u jednoj godini na 1000 tačaka, i to sve slučajno. Tako, slučajno. To sam ja primetio da hoće to slučajno, ali malo teži slučaj, mislim, desi se. Evo recimo šta se dešava u Srbiji, sasvim slučajno. Što kaže ono, mujo, izvršio sam ubistvo, pao na nož, pa tako 7-8 puta, tako slučajno sve. E, tako i on. Jeste primetili kako je patriotska opozicija utihnula, kao Jaganjci u istoimenom filmu, ono, kad patriote utihnu. Slučajno. Svi u istom danu, kao u pesmi Desanke Maksimović, svi su ućutali u istom danu. A onda svi krekeću u istom danu. Dakle, kaže Heraklit, filozof grčki, pred Sokratovac, ono što kaže, svet je ovaj vatra koja se sa merom pali i merom gasi. To važi i za patriotizam, i za teoriju o ravnoj zemlji, harp i tako dalje. Svet je ovaj vatra koja se sa merom pali i merom gasi. Nekad nije lako utvrditi ko pali i gasi vatru, ali to je to. Srpski patriotizam se odlično uklapa, dakle, u ovu mudru sentencu Heraklitovu, jer se isto tako pali na neki potencijometar. I gasi, isto tako. Koga pali i gasi, vi sad svako može neku svoju sliku da ima. Ja nekako ne mogu, meni je prva misao neka policija nešto, naša, tuđa, ne znam, ali uopšte ne mogu zamisliti da bi neko drugi mogao, recimo Akademija nauka da ih pali, ili ne znam, vatrogasna društva i tako pali i gasi, ne znam. Dakle, u svakom slučaju, hajde da te koji navijaju patriote, zovemo gospodarima patriotizma. Eto, tako, to je neka definicija neutralna. Ne znam, možda su to udruženje Molera ili Udba ili ne znam šta, ali neko je tu gospodar patriotizma ili stranci. Ja. I sad, cvetanje patriotizma u Srbiji, to ste svakako primetili, možete se uveriti iz godine u godinu, samo pratite. Počinje sa prvim zracima prolećnog sunca, tako kod nas valjda životni sokovi se bude i onda se budi patriotizam, onda odjedan put se izmile iz zimskog sna, budi se jedan po jedan. Onda panično kreću da se udružuju, nose ikone, Kosovo je srce Srbije. Počinje to obično u rano proleće, tad se izvikuje vruć parol, što kažu šiptari, bacaju se vruće parole. I to buja onako nesputano, buja do godišnjih odmora. Onda dolazi do naglog, leto je, to tako ide, to gasi životne sokove, leto je težak period, mora se ide na more i onda se malo tu pritaje, ti patriotizam se pritaji, buje do godišnjih odmora, a onda svene sa jesenjim lišćem. Osim ako se ne naredi drugačije, naravno, može se naredi i u jesen da se budi patriotizam, ali dok se ne naredi, on tako ide. Setite se ovog proleća. Ajde ne idemo sad unazad u nedogled. Odjednom se pojavljuju ekipe dostojni Srbije. Tu se pojavljuje njih 10. Onda odjedan put ti dostojni Srbije više nije niko, onda su ga samo proširili. Više nije dostojni Srbije nego doktor Dušan Dunđer. Malo više slova ima tu. On je sad to. Pa onda udruženje Svetlost. Doktor Dušan Dunđer, koji se sad zove dostojni Srbije, se udružuje sa Milom Alečković,
Dragašem, Vojo Miloševićem, ko je tu još bio, Dragan Petrović, kako se njega mogu zaboraviti, prave udruženje. To će sada bude patriotsko udruženje. Izbledeše. Ne ostade Dušan Dunđer sa svojim istorijskim govorima. Da vas podsjetim, kad su bili oni, koliko je odgovornost mala za javnu reč. Naravno, svi ti patrioti imaju svoje medije u kojima je sve epohalno, istorijsko. To je drugo lice Vučića. Pokazuje zapravo da ista ekipa pravi jednu i drugu priču. Sve je epohalno, istorijsko i nikad do sad viđeno i tako. I Dunđer priča kad su bili oni protesti protiv Crne Gore, ja tad pričam da to radi žuta patka i da će to da nestane onog trenutka kad Vučić napravi neki ustupak strancima. A Dunđer kaže, pripremite se za slobodu, istorijski govor Dušana Dunđera, za nekoliko dana će doći sloboda. Je se seća neko toga? Ne. Ne. To sam si, a možete pogledati, imate i dan danas na internetu, nije obrisano istorijski govor. Dakle, da li on posle toga izašao i rekao, pa dobro, pogrešio sam, ajde, nema veze, idemo dalje, svako može pogrešiti, ne, bošače. E, to je taj srpski patriotizam. Čitam tabloid od jutros, pada Vučić gotovo. Znači, uvodnik, to je samo pitanje dana. I tako 5 godina. To je taj patriotizam koji buja, cveta i tako dalje. No, postoji mit o tome da postoje dve vrste srpskih patriota. Jedni su oni koji su plaćeni ili ucenjeni. To je jedna grupa. Ima svakako. Čim postane plaćen, prestane bude patriota. Mislim, to ima malo tu zvrčku jednu, kao Dveri, recimo. Čim se dočepaju para, prestanu budu patrioti i sad su glavne teme divlja gradnja. Nekad porodična politika, Kosovo, ono sad je divlja gradnja glavna tema. Preplatili ih. Ucenjeni, naravno, i druga grupa za koju se veruje da postoji, a za koju ja ne verujem da postoji, su korisni idioti. Prvo, ja mislim da je idiot sam po sebi beskoristan. Ne mogu sebi predstaviti korisnog idiota. To treba bude valjda floskula za one koji su korisni, a nisu svesni da su korisni za vlast. Ja više verujem da su korisni nego su idioti. Tako da, ta sintagma mi je onako malo... Mislim, verujem ja u korisne idiote, a mi je neverovatno da kad utihne čita srpska patriotska opozicija, utihnu i korisni idioti. Što pokazuje da nisu idioti, da su idioti. Oni bi pevali i dalje. Mislim, između ostalog, idiot je idiot zato što ne ume da čuti kad treba. Kako će sad idiotu kažeš čuti? Ako je idiot, on pevali peva. Ne, nema... To je tako. Dakle, naši ovi korisni idioti, za čudo divno, iako su idioti, učute se kad se naredi. Pa kakav je to onda korisni idiot? Onda nas razočarava kao korisni idiot, jer ume da čuti. Mi očekujemo da on svrkuće. E sad, naravno, korisni idioti su mit. Zapravo, postoji čitava opoziciona scena koja se koristi. Ovde i Srbi... patriotski i srbske orijentacije. Dakle, govorimo o patriotama, ovdje ovim šatriotama. Govorimo, su utihnuli u danu, kao po komandi. Nestadoše. Ne znam da li ste primetili da su proletos grdni patrioti se uznemirili ko da im rastu zubići. Sad od jedan put ne ih nigde. Udruživali su se, tu ima šampiona udruživanja, ljudi koji su bili u 30 udruženja do sada. Gde god su se udruživali, svud su poginuli. I opet se udružuju i tako to. I uvek se kunu da nikad ranije nisu bili u politici. On sad prvi put, evo časna reč, prvi put ovog proleća smo u politici i tako, znači ranije nikada. Ja slušam te priče, stalno mislim, Bože, da neko veruje. Onda pogledam, da, veruju ljudi. Srbi lako zaboravljaju. Dakle, šta je smisao tog udruživanja? Nisu se oni udružili, niće se udružiti, kao što se sećate. I proletos sam rekao da to udruživanje Dunđe, Ralečković, Dragaš i tako dalje, neće potrebati. Za ono prethodno udruživanje Dragaš Petrović, Komazec, sam rekao da to neće dočekati Deda Mraza, dakle, to svima jasno. Ali čemu udruživanje? Čemu? Znaš, to liči malo ono, kad neko verila automobil,
Pa sad 20 puta je verglao, akumulator već otegnuto onako radi, a on i dalje veruje da će ako radi to isto, ako bude dovoljno dugo verglao upaliti auto, on će samo zapravo da isprazni akumulator. Mislim da oni to i rade, prazni akumulator u Srbiji, da je to to. Zna li oni to, ne zna li šta rade. Dakle, ujedinjenje opozicije, opozicija generalno ima svoje internet medije koji lažu za račun opozicije, te foliraju, prave epohalne istorijske priče ni iz čega. Samo što život neće da primi te epohalne istorijske priče, pa ta udružena opozicija u raznim vremenima nikad ništa ne uradi. Puni YouTube i ovo, ali ne napravi ništa u životu. To je ono što je zanimljivo. Tako da na kraju čak i Beli Preletačić je za njih ozbiljan političar. Tu je problem. I upravo će se nastaviti sve kao da ništa ranije nije bilo, sve počinje novo prepakivanje i sve to tako ide. Dakle, svako proleće počinje ta epska borba protiv režima koja se neće zaustaviti dok diktator ne ode s vlasti. Svaki put u proleće nema prestanka borbe do koje ne ode s vlasti. A najkasnije do jula kad stignu aranžmani onda se koriste. I ujesen se režim obara, čim se vrate s mora, osim ako se drugačije ne naredi. Ove godine se drugačije naredilo. Ove godine se naredilo da se ne obara diktator. Zašto? Kosovo, PKB, Bor. Diktatoru ne smiju se prave problemi. Sa jedne strane. S druge strane, napravljena je Savez za Srbiju kao jedina opozicija koja kritikuje Vučića u ozbiljnim stvarima. Da se sad ne bi pravila kakofonija, da bi se naprile dve ekipe, a ovi patrioti moraju da ćute. I sad interesantna stvar, baš ti koji ima patriotska prsa kipe sa užasom, što bi rekao Njegoš, učutali su se oko Kosova, PKB-a, Bora i tako da, nemaju šta da kažu. Nije li to malo neobično? Baš povodom tih velikih pitanja nemaju šta da kažu. I šta počinje taj patriotizam koji se malo ga ima previše, čak preliva onako koliko ga ima, toči se što kaže. Odjedanput centralna pitanja kad se predaje Kosovo, centralna pitanja kad se poklanjaju PKB i Bor i kad se po astronomskoj ceni kupuje Kopernikus, šta mi nalazimo u medijima? Šta patrioti, čime se bave u ovom trenutku? Pa ravna zemlja, pa ako može harp, pa ako može malo drevna istorija Srba. Potpuno bezvezne stvari. Režim potpuno bezvezno gradi fontane i tržne centre. U vreme kad zemlja gladuje. Ovi, u vreme kad se predaje Kosovo, oni pričaju o drevnim istorijama i ravne zemlje. Hvatate obrazac. I jedno i drugo potiče iz istog izvora, potpuno. Baviti se bezveznim stvarima. S tim što režim, baveći se bezveznim stvarima, gradeći tržne centre, fontane i tako, bar uzima neke provizije. Šta uzimaju patrioti, ne znam. To stvarno nemam pojma. Ali, po Bogu, daješ Kosovo? Pa zar ko ne bi poželao takvu opoziciju? Ti predaješ Kosovo, prodaješ za trice Bor. Prodaješ po 50 puta nižoj ceni od onoga što vredi. Kupuješ Kopernikus po 5 puta višoj ceni. PKB daješ po 5-struko nižoj ceni. Sad očekuješ, znači, normalno bi bilo tako, to je patriotska opozicija. Ne, šta se dešava? Da, zaleđena slika, ne, ništa. Sad ćemo biti ovdje da nastavimo. Dobro, dobro. Nešto malo ljudi, 485 sad u ovom trenutku. Treba uveći. Izvinjam se, malo zamrznuće zbog pustog interneta. Dakle, počeli da pričam sljedeće. Imate situaciju da jeste malo uvrnuto onako.
imate situaciju da neko predaje Kosovo, daje džabe Bor, daje džabe PKB, skupo kupuje Kopernikus. Šta jedna opozicija može da poželi nego tako problem Kosova i ova zanesenjaci? Kako sad od jedan put svih? Gde su danas zavetnici? Gde je 1389 u pet varijanti? Gde su naši? Gde je obraz? Gde su razne časti srpske, akcije srpske? Gde su nestali? Da li je moguće da niko da kmekne? Pa mi imamo čuvare Srbije, dostojne Srbije. Imamo sve te koji brane Srbiju i gle čuda, svi ćute. Kakva je šansa? Pogledajte, Srbi smo. Sad stavite 10 ljudi u kafanu. Kakva je šansa da se 10 Srba složi oko bilo čega? Uvek će postojati jedan koji će sere suprotno. Sad, podignite to, pomnožite. Pa kažete, ima 20 organizacija koje sve ćute. Kako je to moguće? To je nemoguće. Bez gospodara opozicije. To je nemoguće. Neprirodno je. Prosto. Trojica u kafani pa se svađaju. A ovde svi utihnuli i svi se bave nebitnim stvarima. A ovamo srce im patriotsko krvari, ikone, samo što ne istatoviraju na čelu Bogorodicu, toliko su religiozni i tako dalje. Nije prosto, nije prirodno se to deša. E sad, utihnući ovih srpskih jaganjaca, odnosno opozicije, baš u predvečer je formalne predaje Kosova, kako što rekao, nije prirodno. U najboljem slučaju, kad neko i kmekne nešto, to ne veze ni sa čim opipljenim. Jedini, dakle, koga sam uočio da nešto kaže o Kosovu je Dejan Lučić, koji je rekao da će se Kosovo vratiti Srbiji. Sve što mogu, kažem, amin. Ako se vrati Kosovo Srbiji, ako Tači pristane da se vrati ovde u Srbiju, Dejan Lučić slobodno može da računa na kompletnu moju imovinu, a ja bih volio da mogu računati na kompletnu njegovu imovinu ako Tači slučajno ne vrati Kosovo Srbiji. Kaže, ako je Kosovo Srbija, što je problem, što je Tači u Parizu? Bar imamo nekog na počasnoj tribini, kaže Boranin. Pa, to je loše pitanje, pitanje dobro za mene, ali ajde. Primetno je, kaže, Soko je da nema velikog vođa na medijima od nedelje. Da li mogu prokomentarišeš Milutine, ne znam šta da kažem. Ne znam zašto ga nema. Pazi, on ima i čudne običaje da ponekad i tajno ode iz zemlje gde sastaje se s nekim i priča, pa ga zato nema po medijima. Može i to da bude. Dobro, kaže, ne promeni tonac datum emisije, stoji 15.11. Da, 15. danas i jeste 15. Dobro. Dobro. Dakle, da se vratim moje priče, završim. Rusofili, naše patriotske stranke su sve odrede rusofilske. Isto, da ne veruje čovjek, da je patriotizam moguć bez rusofilstva. Kako je to uopšte moguće? Ko je napravio taj sklop stvari? Neki dan sam o tome pričao. Svi su ćiriličari, svi su svetosavci, svi su rusofili. Pa šta će vas onda 20 istih koji mandrake? Ali ajde. Svi su rusofili, a sad nesreće je samo što su defanzivi, jer car ih pravi smešnim bar dva puta mesečno. Pravi smešnom naše rusofila ovde, koji sad moraju da pronalaze sve egzotičnija objašnjenja zašto car radi dobro, ali to sad već liči na cirkus. Znači, očigledno je da car vrlo pametno postupa što se viđa s Tačijem. Da se nije video s Tačijem, bilo bi očigledno da je car vrlo pametan što se ne viđa s Tačijem. I to tako ide kod njih. Čak nam ni kozake više ne šalju. Ja ne usetim kad sam posljednji put video ovde kozake da igraju da pevaju. Stvarno to nije lepo od njih. I ako Vučić bude sklapao ovaj sporazum s Putinom, 20 strateških sporazuma, jedan od tih bi trebalo da bude kozaci bar jednom mesečno nastupaju u Sava centru, to bi trebalo bude strateški sporazum. Jedan od tih strateških. Nešto se više ni Rešetnjikov i Železnjak ne slikaju sa Srbima, i to propala priča. Ja spadam u onaj mali broj Srba koji se još nisu slikali s njima. Možda bi trebalo, ali eto, nije se namestilo. I tako. To je to. Ovo sveto novo pravoslavlje, koje svi moramo da živimo poslednjih 20-25 godina, a sad ujedinjeno i sa ruskim novopravoslavljem, toči poslednje kapi svoje prevarne priče.
to je završeno. Toči bukvalno posljednje kapi dok nam Sputnik priča bajke za laku noć. Kao da će Kobajagi nešto svane pa za laku noć. Sputnik je postao ruski informer ovdje. I sad u ovu priču ne ulazi ovaj Savez za Srbiju, ova građanska opozicija, njoj je dozvoljeno da frkće na Vučića. Ona sme da frkće. Ovi patrioti su morali da utihnu. Nema ih nigde. Mogu pričati o svemu, samo ne o politici. Znači, sve im je dozvoljeno pričati, samo o politici ne smiju. Saša Radulović je bio jedini građanski političar u Srbiji koji je počeo da govori protiv kolonijalizma i protiv Evropske unije. Pogodite kome su razbili partiju. Baš njemu. Ne može građanska priča da bude kao priča Saša Radulovića. Građanska priča mora da bude na kolenima pred Evropskom unijom, NATO paktom i tako dalje. I mora Vučić da se optužuje samo da nije dovoljno dosledan, ne radi, krade previše njegova ekipa, jer kad dođe druga ekipa, onda će radi sve isto što i Vučić, samo će prestati da krade i će krade manje. To je ta građanska priča. Saša Radulović, nažalost, sećate se, sam pričao da je privatno vrlo simpatičan čovjek, ozbiljnu grešku je napravio, nije shvatio da to tako ne može. Da ne možeš da budeš građanski političar, da si protiv Evropske unije i da pominješ kolonijalizam uopšte. Kolonijalizam ne pominje ni patriotska opozicija. Kolonijalizam je nedodirljiv. Kogod hoće sutra da ga obasi američko i englesko sunce, mora se pravi da on nije kolonija. Ne sme da protestuje ispred ambasada, ne sme ništa, mora se pravi kao da je sve u redu. To je ideja. E sad, naravno, i Savez za Srbiju Čačka Vučića samo do one mere koja ne iritira strance. Mogu protiv Vučića pričati šta hoće, ali ne smije da iritiraju strance. Znači, ne smije da se dira u svete tajne euroatlantizma. Sve drugo može. Tvoji ljudi kradu, onda im ono govori, ne, vi ste krali i tako da. I svi su u pravu, zapravo. E sad, ali ja, ovo što sam pričao, nisam pričao o građanskoj opoziciji, nego o patriotama. I lanac im je skraćen. Stavljeni su na Davidicu i utihnuli su. Baš ako, ponovo ćemo mi da ih slušamo. Kad Kosovo bude otišlo i formalno iz Srbije, kad uđe u Interpol, kad dobije stolicu jednim nacijama i tako dalje, onda će naši patrioti opet kuku Kosovo, nepojamniče, jaoj, kako dade Kosovo. Kad krenu Crnu Vunu da predu, to će biti strašno. A će sačekati se sve završi, pa će ona dobiti signal da mogu počnu da babski zapevaju. To je to. Samo do gora o zeleni, a to negde oko Đurđa Dana, opet u internet hajdučiju, šta će? Opet će tamo stari Vujadin na Facebooku i to. Ako se drugačije naredi, ako se naredi, bit će opet mirni, pričat će o ravnoj zemlji, o drevnoj istoriji, o Harpu, o Chemtrailsu, o čemu god, masonima, samo ne o Kosovu, PKB-u i tako dalje. Zašto sam ovo ispričao? Hteo sam da primetite da je neprirodno. Potpuno je neprirodno. Znači, kako sad bave se politikom, a sve ih interesuje osim politike. Uproleće ih interesovalo Kosovo i politika, u jesen ih ne interesuje. I to sve zajedno. Kakvo čudo, jel da? Miracle. Beogradska takozvana štampa, kaže Vlado, i patriote trubecaju da diktator Milo Čereči opoziciju hapsi, navodno i bije. Neka pogledaju šta oni rade u opoziciji gore, ali to za njih nema veze, jer ovi kod nas patriote rasne, a ti gore su izdajnici. Milo ovamo nije Srbima ništa zabranio, a gore može što god želi da zabrani. Žgadija kao Nataša Kandić. Ako su Đilas, Jeremić i drugi za sve to krivi, onda moraju u zatvor. Ako ne, onda je Vučić lažov, a ako jesu, a nijesu u zatvor, onda je to reketaš. To je gore reketaško novinarstvo. Kad je ravna zemlja došla gore do nacionalne frekvencije, to, kaže, ni pod Miloševićem nije bilo tako. Što se tog Lučića tiče, izbačen iz nekih organizacija i to zbog stvari za koje mora da se ide u zatvor. Neću govorim ovako javno, jer bi morao ljude neke da pominjem kao izvore, ne bi ni ti da tužbu dobioš. Ja o Lučiću privatno stvarno ne znam ništa. Upoznali smo se, prijatan je sagovornik, iz njega se stvarno osjeća jedna inteligencija.
Svako bira čemu će inteligencija mu služi, ali Lučić je vrlo inteligentan tip i onako, vrlo je okej, meni je vrlo simpatičan bio. Prosto čovjek živi od nečega i to je to, nema tu ljutnje. Mogu ja sada počnem da vam pričam? Da zemlja nije ni okrugla ni ravna, nego da je više onako ima oblik kifle. Nisam ja kriv što vam to pričam, vi što u to verujete. Nema tu, svi ovi koji prodaju opsenu, imaju kupca za opsenu. Možemo mi da se žalimo na bilo što, to je tako, nisu oni. Svako ima strategiju preživljavanja. Svako. I onaj siromah na ulici posljednji, i on ima strategiju preživljavanja. Možda lošu, ali ima neku strategiju preživljavanja. I sad vi ne možete se žalite na to. Vi samo možete se žalite ocu, ako verujete u Disneyland. To je tako. Zato za mene ovi ljudi nikad nisu ni Deretić, ni bilo ko drugi. Ne, nisu oni krivi. Onaj ko pije tu vodicu, taj je kriv. Ovaj priča neku svoju priču, živi od nečega i to je to. Nema tu ljutnje. To vam je kao naučno-fantastična proza. Ljudi pišu naučno-fantastične romane, žive od toga, šta sad? I to je legitimno, potpuno. Zašto bi se neko ljutio? Na sebe morate se ljutiti ako verujete da Enterprise zaista postoji i Mr. Spock zaista postoji. Ne možete se ljutiti na onoga ko proizvodi tu seriju. Tako. Stefan kaže, jedan mnogo pametan klinac iz Bačke, kaže, patriote se pale na potenciometar, kazaljka pokazuje na skalu koja se meri u evrima. Negde se meri u evrima. Negde se meri u sklonjenim dosijeima. U svakom slučaju, ja sam uveren, ajde ne kažem da znam ili ne znam, ali recimo da sam uveren, da je cena Patriota neverovatno mala. Neverovatno mala. I da sam uveren isto tako da osim što im je cena mala, da su neki sa dosijeima i da moraju da slušaju. Prosto je to tako. Eto, da kažem, aj, kao ne znam ništa, nego nagađam. E, to je to. Zatim, ma slušao sam neke njih koji pričaju, mislim, znam tačno čemu se radi. Ivke kaže, pozdrav Milanče, da li ste primetili da kada se poveća aktivnost Lučića, sprema se neka debelo pačina, ili su izbori ili da se zamaskira devastacija prirode malim hidroelektranama. Ne znam ja da li se on tako pali. Meni Lučić deluje previše inteligentno da bi ga tako tek. Ajde, Lučiću, pričaj ovo. Ne verujem. Zaista ne verujem. Mislim, ne mogu sad kažem, ne branim ga. Možda je i tako kao što ti kažeš. Ali suštinski, ne verujem da je on taj format igrača. On je viši stepen igrača nego mnogi drugi. Ja čak mislim da je Lučić jako profilisan kadar, da uopšte nije banalan kao što se misli. Milanče, ne znam da li si vidio skulpturu koja je danas otkrivena u Tašmadarskom parku. Nisam, kad sam osam ovde. Kaže, naime, nakon skulpture sove u Kikindi, koja na sve liči osim na sovu, a najviše liči na onu stvar, a najviše podsjeća na falus u Tašmajdanskom parku, danas je otkrivena skulptura Patrijarha Pavla. Ja shvatam konceptualnu umetnost i slobodno umetničko izražanje, ali ova skulptura slobodno može se nazove Krivi Stojko, koji je uz to i Šupalj. Ne znam ko ocenjuje umetničku vrednost nekog dela koje treba da bude javno izloženo. Ocenjuje provizije. Ocenjuje da li je vajar blizak vladajućim strukturama. To je uvek bilo ovde. I pod komunistima. Uvek je bilo isto. Što se toga tiče. Pretpostavljam da je postojala neka komisija koja to odobrava. Međutim, izgleda da su njeni članovi bili pod dejstvom nekih opojnih sredstava ili u najboljem slučaju alkohola, jer su dozvolili da ovo truplo od skulpture predstavlja pokojnog patrijarha. Ako ćemo da verujemo u teoriju zavere, onda je možda neko namjerno hteo da izvrne ruglu ličnosti delo patrijarha kroz ovu skulpturu. Lepo bi bilo da si nam poslao sliku, a probat ću ja sad to da izguglujem nekako. Otkrivena, kako je mogla otkrivena, tako. Na skulptura patrijarha. Dobro. Pa ćemo da vidimo da li postoje fotografije na netu, pa ako postoje, evo, Kneža, pusti da svi vidite kako to izgleda. Jer to jeste, evo, to je to na tašu. Ali vidimo, u celofan je zamotan, nema otkrivenog spomenika. Pa jeste malo konceptualno.
Ajde, ovaj, Knežo, ako ti je teško izgoogluj ti, pa sliku da ti ja ne prebacujem. Patrijarh Pavle, otkriven spomenik Patrijarhu Pavlu, pa imaš varijantu u najlonu koja je umotana u najlon i baš tu pusti. Ona je potpuno fantastična. Znači, u pravu si, Borio je potpuno ludo, šta sve ljudi neće napamet pasti. Znači, ovo u najlonu kod crkve Svetog Marka baš se tu pojavljuje, da ne bude zabune, možda negde drugde postoji spomenik Patrijarhu Pavlu, a da ja, recimo, i ne znam gde postoji. Vlado dodaje, kaže, patriote se pale nekad i na tu zemunsku Coca-Colu. Cena je od flaše do baksna. Evo ga Filip na Skype-u. Volim. Halo, Milanče. E, to, da. Alo. Ćao, Milanče. Ćao, Fićo. Ometam li ove predstavljanje skulpture Patrijarha Pavla? Ne, to ide nezavisno potpuno od našeg razgovora. To će se vidjeti nezavisno od našeg razgovora. Da. To je više onakav kuriozitet, jer ja sam to... Ne, evo je. Jel možeš ti da je vidiš? Ne možeš? Ne mogu, nisam trenutno pri ekranu. E, no je veze potpuno ludo. Znači, ovo je stvarno, što kaže, koncept. Ovo nije ni konceptualna umetnost. Ovo ne može da objasniti šta je, ali ne veze. Kako si ti? Vidi, to sam teo da ti kažem, upravo to mi je jedan lep šlagvort. Imao si divnu priču o šatriotima i kako će, kako se to troši zadnje kapi te priče. Međutim, zaboravljaš jednu stvar. Oni uvek mogu da revertiraju na to, da ti kažu malo neke istine, jer sad mogu sebi to da dopuste. Znaš kako, recimo, kad mafijaš, kad se bore za prevlast, kad pljačkaju i tako dalje, gledaju svaki dinar da ti uzme. Ali kad ovladaju nekom teritorijom i kad se raspadne sistem, kada sve postane mafijaško, onda oni mogu sebi da dozvole, znaš, malo da se relaksiraju, ne moraju da ti imaju svaki dinar, mogu nešto da ti ostave, računaju, sutra će ti uzmu više. Tako ti sa tim patriotskim pričama, znaš, oni sad ne moraju da lažu ili upetaju permanentno za Putina, za ovo, za ono, nego će se povuku baš u takve stvari. Skulptura Patrijarha. Nema veze, pazi, taj patriotizam srpski. Boga pitaj kada. Uopšte to patriotsko telo, ti to možda pratiš po medijima, po internet medijima. Patriotsko biračko telo, ovo koje kida na ovlašćene patriote, glasa za Vučića. Naravno. To ne treba uopšte imati iluziju. Ovi Vučiću uteruju ovce u tor. To je toliko jasno, samo što mi ne razmišljamo na taj način, nego razmišljamo s druge strane, počinjemo razmišljamo. A kad bi razmišljali sa te strane, prvo pitanje, za koga glasaju ravnozemljaši, harpovci i tako dalje? Šta misliš, za koga glasaju? Za Đilasa? Oni ili ne glasaju ni za koga, ili naravno glasaju za vlast. Pazi, čak ne bih rekao za Vučića, oni za vlast glasaju. Za vlast. I to ti je to. To je ta priča. Znaš, ali... Šta znam, mislim, pazi, to je nešto čega nećemo moći se oslobodimo tako brzo. Pazi, mislim da je prešlo preko neke kritične mase zaglupljenog stanovništva, znaš. Ali, o tom potom. Mislim da si upravo, prešla je preko kritične, ono, mogu da razumijem šta kažeš. Preko kritične mase zaglupljenog stanovništva, to sad bez batine, mada, znaš kako, mi koji smo za batinu i ovako i onako, nije neka greda, ali bez batine mislim da se to sad ne oporavlja, znaš. Nego, htjedoh malo da se osvrnem, a i lepa je tema, spomenuo tim, najčešću priču o Aranđelovcu. Da? O Aranđelovcu kao propalu gradu. Da me čuješ, Milanče? Čujem te odlično. Čuješ li ti mene? Ispoja. Ajde, Fićo, nazovi ponovo na strugu. Da me čuješ, Milanče, halo? Halo. Evo, sad ću ja tebe da nazovem. Ajde, strpi se sekund. Da, možda gubi signal, upravo si, možda to se desi. Evo ga. Kaže Knežo da si možda negde na granici Wi-Fi-a. Upravo to sam teo da kažem. Negde sam na granici, sad sam ga isključio i sad ćemo moći normalno da pričamo. Elem, vezano za Aranđelovac kao propali grad, znaš. To ima jednu... vrlo jasnu dimenziju, nečega što si također juče napipao na tragu kad si rekao da propada teška industrija, znači onaj osnov čitave industrije na kome se bazira sve ostalo. Tačno, bazična industrija propada. Tako je. Šta je fazo? Nama je kad su došli na vlast
mada i pre tog dolaska na vlast ove Đinđićeve ekipe, ali nama se uvalila jedna priča koja je fundamentalno lažna. To je kad kaže biznis, odnosno privreda se bazira na malim i srednjim preduzećima. E sad pazi. Naravno, specijalno u Americi. Laž, ali pazi u kom smislu. Rast se bazira. Najveći pomak u rastu dolazi iz malih i srednjih preduzeća. Zašto? Ti imaš recimo neku fabriku, lupiš sad, fabriku voća. Fabriku za preradu voća, pravi sokove. Pa sad, ona pravi to što radi, to što radi, tako je postavljeno i to je to. I sad ti imaš malo preduzeće. Da li je to neko malo gazdinstvo koje se odluči da pravi više, da gaji više voće? Da li imaš nekog ko pravi informatičke sisteme pa im pomaže da optimizuju proizvodnju? Da li imaš nekog ko, ne znam, bolje čisti od onih čistačica koje su unutra pa im pomaže više u tome? I sad iz toga to ti podstiče na rast. To ti pomaže da dobiješ podstrek na rastu. Ali ne možeš ti na tome da baziraš rast. I ti kad jednom eliminišeš tu fabriku za preradu voća, svi propadaju. Pre ili kasnije. I sad, to se nešto slično desilo u Aranđelovcu. To je grad koji je bio baziran na dva velika preduzeća. To su Šamot i Knjaz Miloš. Znači, Šamot građevina i Knjaz Miloš vode. Sad, naravno, šta bismo mi uradili? Pa prodat ćemo vode. Jer voda je ograničen resurs, jel tako? Koji nam nije potreban, pa ćemo to da prodamo. Sad, naravno, ovi novi koji su došli, oni su platili ogroman broj otpremnina. I od tuda potiče ta gomila lokala i svega toga što se vide u Aranđelovcu, što se kao izdaje. Znaš. Svi su uzeli neku kintu, međutim, sad polako ta kinta ističe. A ne samo to, nego, znaš, ljudi uopšte, plitki su rezoni u mnogim stvarima. Ti imaš situaciju da je neko sad dobio 10.000 evra otpremnine. On, kao da ga je pogodio milion dolara. On uopšte nema odnos prema tim parama kakav treba. 10.000 je ništa. Naravno. Svaki STR ima više robe unutra nego što je 10.000. Ali da ima najbolji odnos, makroekonomski kad gledaš, to ne može da opstane. Opstaće neko. Znači, neko od tih ljudi koji su dobili otpremninu, pa neko će nešto da otvori i to nešto će da opstane. Ali ne može svih 5.000 koji su dobili otpremninu da opstane. Da. To je taj problem. Ne može. I tako ti je, tako ti propada Aranđelovac. Plus, naravno, da li trebam da ti napominjem da imaju šatriotsku vlast, i to već ono, decenijama. Ko je tamo glavni, naši? Naš manjinski partner u koaliciji. Koalicija ti je otprilike jedna tista ekipa koja se šeta, času Vuk Drašković, času Nova Srbija, Velja Ilić, času SNS. Mislim, sad su naravno SNS. I plus Dveri. Bez sumnje patrioti. Ne znam sad šta je s Dverima, da li su baš unutra ili nisu, ali znaš već kako to ide u Srbiji. Recimo, ulica pored parka se zove Generala Milana Nedića. Tako se zove? Da, imaš ulicu Generala. To je stvarno patriotska predstavnica Srbija, nisam znao. Sad si mi iznenadio. Da, na Google Mapsu ti je ono... Čekaj, ima Jotić u ulicu. Možda vidiš. Koliko znam, ne. Mada, davno sam gledao. Će Bog biće. Pazi, a šta je recimo fora? Ti, na primjer, imaš... Ja mislim da je to neka... Ne mogu kažem da je omraza, ali jeste nešto što je vezano još za neka stara vremena. Pazi. Ti znaš, juče i konstatovao magister Tomić, kaže, tu su sve neki borbeni ludaci u Aranđelovcu i oko Aranđelovca. Ti znaš da je dignut prvi srpski ustanak, jel, hvala Bogu, u Rusiji. Da. U Orašcu kraj Aranđelovca. A pazi, recimo, svo vreme, iako je Aranđelovac bio mnogo veći grad, to je sve bio srez orašački. I čak i u Drugom svjetskom ratu, ja mislim da je bilo tu nekih omraza koje su datirale još na liniji Karađorđević i Obrenović. Znaš, pošto sam Aranđelovac je digao Miloš Veliki. To je njegov grad. Bukvalno je podigao crkvu, odnosno, tu mu je bila omiljena banja i onda je oko crkve koja je nedaleko odatle naredio da se malo stimuliše izgradnja gradića. I to je to, tako krenuo grad da se pravi. I ti tu imaš neke razne omraze. Boga pite, pa još Topola je u blizini, a Topola Karađorđevićevska. Tu si imao Boga oca svašta, mislim. U Drugom svjetskom ratu si recimo bukvalno imao kao neki put smrti, razumeš, između Topola i Aranđelovca sve živo je onako paljeno, uništovano, ubijano. Da. Boga pite.
Tako da, znaš, malo je čudna priča, a opet je tipična srpska priča. To ti je jako, jako poučno kad bi neko umio da izvuče prave pouke, razumeš? Ali u ovoj zemlji to ne ide tako, ne radi se prosto tako. Što bi uopće izvlačio pouke, nema potrebe. Normalno. I kad spomenuh našeg dragog Božu Djelića, jesi li vidio da je Grujevski kidnuo iz Makedonije? Rekoh na početku kao slučajno zbrisu, u stvari to je neki dogovor od ranije da on zbriše i to je to. Pa naravno, ali pazi, vi primeti da Orban sada prima migranta. Jel prima? Nisam primetio. Mislim da je dobio odobrenje da ostane u Mađarskoj sad, da li je permanentno ili je nešto ograničeno dok... A ti misliš na Grujevskog, da. Da, Grujevskog, da. Dobro, Grujevski nije Afganistanac. Mislim, možda i jeste, ali od onih Afganistanaca koje je Aleksandar Makedonski dovukao tu. Nego, jel možda znaš, možda ne znaš, je li istina bre da je on bukvalno bio ovdje Đelićev savjetnik koji je uvodio PDV u Srbiji? Ja to ne znam. Iz nekog negde razloga ne bi me ni iznenadilo, da ti pravo kažem, uopšte me ne bi iznenadilo, moguće je. Čuo sam da je kao bio šator ekspert Svjetske banke koji je onda angažovan ovdje na uvođenju PDV-a, kad je uvođen PDV od Dinkićića. Pa svi su oni eksperti Svjetske banke i neki drugi. Čak i Ana Brnabić, ti isto neki ekspert. Dušan Vujević, Ana Brnabić, naravno. Svi su ozbiljni eksperti. Imaš, da kad si rekao, kad si pomenuo Anu Brnabić, imaš fantastičan u najgorem mogućem smislu intervju njen za Deutsche Welle. Ako nisi gledao, poslaću ti link. Lik ju je ispresavijao, uništio ju je, potpuno ju, razbio ju je. Pošalji mi, molim te, to volim da gledam. To ću da ti pošaljem, znači ono... Ona krene da... Ali znaš, pazi, ona priča one njene standardne gluposti, ono, tipa 100% se ne slažem sa vama. Da. Ali, pazi, ali ovo je strani novinar. Njega boli uvo, on nastavlja da postavlja pitanja i što najčešće... Da, ne može Vučić da ga otpusti, to je... Da, i uvodnik u svako pitanje je neki ekstremno poražavajući. On mi kaže, dobijate 100 miliona evra od Europske unije, za ne bi bilo fair da kažete da nećete Europsku uniju. Ona kaže, ne, ja se ne slažem s vama. Ono da uzme i pokaže statistički podatak, na primjer 200 miliona evra ili šta već. A ona se i dalje ne slaže. A ona se ne slaže, da. Ona nekakve zima, ona se ne slaže. Pa. Ma da, i kao to je to. Znači ja se ne slažem, hvala, doviđenja. E pa ne može ovdje. Pa ne, ja mislim, ovdje ne poznaješ ti novinarsku scenu. Ja to stalno pričam ovdje i hvala ovim kolegama koje me citiraju, doduše... Nikad se ne pozivaju na mene kad to kažu, ali citiraju me često. Ovdje ne postoje novinari, postoje društveno-politički radnici. Na svim stranama. Da. Imaš, svi ovi koji rade na velikim medijima su društveno-politički radnici. Još iz vremena komunizma tu služi za čokoladiranje vlasti. U nekoj meri u kojoj vlast to traži. Sad traži mnogo, jebi ga, nekad nije tražio. I sad, pošto se naša politička scena pluralizovala, sad eventualno služi za čokoladiranje određenih... Opet ista priča, sve, nema nikakve veze. Samo imaju više gazda umjesto jednog. I postoje društveno-politički radnici na patriotskoj strani, to ćeš da primetiš odjednom, od nekud. Ničim izazvanim pojaviti se mediji u kome novinari ne znaju da govore lepo. Isto društveno-politički radnici i ja opravdano sumnjam, nemam dokaz, ali opravdano sumnjam da su postavljeni od istih onih koji su postavili i društveno-političke radnike u velikim medijima. Normalno. Pazi, jako je teško, čak i da nisu oni direktno, jako je teško verovati da to nije prosto nastavak jednog trenda koji je uspostavljen. Znaš, ti kad jednom postavljaš lupiću sad Vučelića u Novosti, ti tačno znaš šta može da ide naniže, razumeš, ove niže medije. Ti, bar kod Vučelića... Vučelić je ozbiljan novinar. On nije simpatičan novinar, ali je ozbiljan novinar. Kao i mnogi drugi koji su kao Tijanić, koji nije bio ni malo sladak ni simpatičan čovjek, ali je bio vrhunski novinar. Sviđalo se to nekome ili ne sviđalo, to je tako. Ti ovdje, to je stalna bolest na patriotskoj, kako god to shvatiš patriotskoj strani, znaš. Imaš takve dunstere koji, ne znam, pišu sastavljeno, a nebitno odvojeno. I sad ti, kako ćeš da pariraš Vučeliću koji nikad takvu grešku neće napraviti? Sad, ti misliš dovoljno je samo da točiš patriotizam.
Da, da, ono, da. Da točiš ljubav prema otadžbini, crkvi i tako dalje. Međutim, to prolazi kod Vučićevih birača. To je zlako cele priče, sva petlja se završava. I samo kod tih, to jest kod tih bivših radikalskih birača i može da prođe. Ne može kod drugih. Da. Ne, samo problem što je njih sad pun. E, međutim, sad počinje to da probija, što je mene iznenadilo, moram da kažem, počeo je da probija i na nacionalnu frekvenciju. Šarlatanizacija, oni su se dugo držali dalje od priče, nacionalna frekvencija se držali, velike novine, dalje od priče o ravnoj zemlji, o Harpu, o chemtrailsu, o masonima, sad počinje prodire u velike medije. Da, zato i kažem da ćemo imati ozbiljnih problema da opametimo ljude. Mislim, to ne možda nema... opametiš, radi se o poluinteligentima. Pazi, te priče nisu smišljene za budale, nisu ja ne smišljene za pamet, nego za one izmene. Nego, ma da. Za pametnom ne vredi pričati bilo koju priču, ni Vučićevu, ni Đilasovu, ni... Kome ima smisla pričati, kome ima smisla pričati, njemu nema potrebe. Kome ima potrebe, njemu nema smisla. E, i to ostaje, je stara, ostaje ta jedna grupa poluinteligenata. To je zapravo ono što je meta. Oni nišći tamo, lumpen, proleteri, oni vole Vučka, vole vlast, nije važno. Ne, da li je zemlja ravna, da li nije ravna, njega ne interesuje. On ima target, ono, gleda u Vučka i kraj. Ma, ovi koji su pametni ne fermaju ni Vučka, ni Đilasa, ni ravnu zemlju. Ovi je između moraš da gađaš stalno. Oni su meta. To je tako. Zato mnogo šarlatana ima na internetu. Znaš? I prave ih, i kontinuirano ih prave sve više. Naravno, kako stari Deretić, tako se sad pojavljuju mlađi propovednici. Ne znam da si vidio, čak se sad uvoze iz Hrvatske proponenti te priče. Kao narod najstariji na Balkanu i to. Zaboravio sam kako se zovu, dvojica likova imaš, nebitno mislim. Video sam, znam tačno o čemu govorim, znam ko su ljudi, znam šta je, mislim, ono, ne znam, ali to nije mnogo ni važno. Ma da, znači, ali bukvalno znači uvoze ih, ako ih nema domaćih, uvešće ih, nego još samo sam jednu stvar htio, neću da ti zadržavam puno. Ne zadržavaš me, sedim ovde pa sedim, znaš. Nije da sam dobro, se spremio mislim, da idem. Pazi, hoće ljudi da čuju više tebe nego mene, verovatno. Yes. Dosta mi slušao svaki dan. Sam hteo, juče da isto kad ste pričali ono o genima, haplotipima, grupama i to. Da. Samo sam kratko hteo da se ostavim jednu stvar. To je tačno to što ti kažeš da pomoću toga možda pratiš migracije, možeš da ustanoviš otprilike neke stvari. Ali, šta je osnovni zez tu i gde su se nacisti zapravo zeznuli? Ne postoji čist izvorni primjerak. Oni su mislili da negde dovoljno daleko u istoriji postoji čist, znači čist, da li je to Sloven, čist, German, čist, šta god. Nikad to ne postoji. Apsolutno ne može da postoji čist primjerak. Ne može da postoji, jer ono, na nivou majmuna kad smo bili, pa su se šetali od pećine do pećine. Tako je. Hoću da kažem, ne postoji 100% Sloven, nego je naš, mi možda danas smo, na primjer, 30% Sloveni, a 20% nešto, 15% nešto, a naš predah koji je, mi smatramo, bio čist Sloven, on je recimo bio 45% ili 55% Sloven. Ali čist materijal ne postoji. I tu je onda taj osnovni zez kada se krene u tim, kad se krene u te analize po haplogrupama i tim zajebancijama, i onda krenu da ih tumače na ekstremne načine u smislu, ovo mora biti tako, ono mora biti onako, ovi su došli odande, ovi su došli, to uopšte ne mora da znači. A ti sam znaš, mislim, ti si govorio u emisijama koliko je zapravo kultura tu važna u definisanju nacije. Dođe 25.000 ljudi od nekog, iz nekog plemena, naseli se oko grada koji ima 300 ljudi, ali od grada poprime kulturu. Mislim, ko Bugari, uvek postoji, recimo. Kao u svim drugim stvarima u životu, postoji davalac i primalac. To važi i za kulturu. Mislim, samo sam to htio da kažem, znači da nema tog čistog primjerka koji je nekad bio ono ideal neki, razumeš? Da ne misle ljudi da je to moguće, da je to ostvarivo. To je još jedna uzaludna priča. Uvek te guraju ka nekom cilju da dostigneš nešto ili da se krećeš prema nečemu što se ne može stići, što se ne može ostvariti, što se ne može ponoviti. Tako je, ti stalno juriš električnog zeca, to je zadatak. I to su stalne te priče šatrijatskog...
Ti, inače, ja sam baš danas hteo i o tome da pričam i dobro se me podsjetio, sad i zaboravljam kako starim. Najbolji način da se nešto ne uradi je da se postavi previsoki cilj. Ako tebi postave zadatak da preskočiš 2.10, to je cilj koji ti nikada ne možda uradiš. Svi veliki ideali koji se postavljaju, ovi patriotski ideali, da treba budeš svaki dan u crkvi, da se moliš Bogu, da se moliš Putinu, da svaki dan, ako možeš se pričestiš, ako možeš pišeš ćirilicom i tako dalje, postavljaš tako visoki ideale koji niko više ne može da ispuni. Ili, i time ubijaš patriotizam zapravo na taj način. Naravno. Ili recimo ono što ja najviše mrzim kad krenu da mi pričaju, lupit ću sad ono sa tih kanala, kako ćemo vratiti i objediniti srpske zemlje, ovo ono, ma šta će mi Crna Gora ponovo nazad? Šta će mi, ne znam, Makedonija? Jesu htjeli? Da. Čemu sve to? Šta će to meni, brate? Pa, što je najgore, evo sad recimo, aj sad zamisli da Milo sad se okrene za 180 stepeni. Brat, ili kao što sad pričaju da ne hoće ovaj brat Hašim, jel? Da. Ove, ali zamisli znači da se Milo okrene za 180 stepeni i da kaže, evo ja sam vaš, hoću opet s nama. Na šta je najgore? Naši bi ga dočekali sa suzama radosnicama, pazi. Sa suzama radosnicama bi ga dočekali. Ko Hrvati bre da hoće se vrate, mi bismo i dočekali suzama radosnicama. Mislim, to je tako, mi ne možemo preživjeti Jugoslaviju nikako. Zašto je to tako? Sad, to je drugo pitanje, znaš, možemo, ali ne možemo preživjeti Jugoslaviju, nikako ne možemo se osloboditi od tog mita o Jugoslaviji, o jedinstvu, o zajedništvu. Čak i ova priča Evropske unije je samo daleki odjek mita o Jugoslaviji. Zamena. Da, zamena, substitucija. Substitucija i još, ajde to manje više Jugoslavije nego naš, kao aj, bit će bolji život, znaš, bit će kao nekada, no, kao u Jugoslaviji što se živjelo, pa kao ići ćemo ka tome, hoćemo malo sutra, bit ćemo sve gore i gore kolonije što se više približavamo, što se vidi iz priloženog, jel? Ovaj, tako da, eto, ništa Milanče, neću te gnjavim i davim više. Ovaj, hvala ti samo što si se javio, stračice. Mnogo volim da te čujem, hvala ti. Hvala tebi Milanče. Prijatno, Fićo. Mnogo pametnih momaka, mnogo baš i drago mi je što su mladi ljudi u pitanju. No, ajmo dalje vidimo, šta opet nešto ne radi, internet pao. Kod tebe nije, a? Kod mene zveknuo. Dobro. Kaže, Goca, uključi YouTube. Goca se grna muči stalno s tim. Goca, uključi YouTube. Alhemičar kaže, BBC News, Srbija, zakon koji se čeka čitavu deceniju, bliži se kraj radu na leasing. Pa mi onako radimo preko leasinga stalno. Željko kaže, Milane, to nas neka promeni da dobro. Damjan kaže, pozdrav Milane, izvinjam se ako je bilo juče, možda da li može komentar na intervju Ane Brnabić kod onog engleskog novinara. Evo, sad ti je Filip ispričao sve u stvar. Ovde se političari izlažu u ozbiljnoj opasnosti ako izađu pre novinara koji se ne uvlači dupe. Evo ga Cviko na Skype-u. Gde si Cviko, čoveče, da li si ti živ? Pa gde si, Milane? Ima godina da se nisi javio. E, jel me čuješ? Čujem te odlično. E, odlično, ja sam u šetnji i ovaj, temperatura je oko nule, duva vetar, pa rekao ovaj... Otkud to u Kanadi pa oko nule, da čovjek ne veruje? Pa znaš šta mogu ti reći, juče je bilo minus 9 sa ovim faktorom vetra. A danas otoplilo. Danas malo otoplilo, pa rekao, ajde da se ja javim, ne slušam ja vas, ovaj, nisi pogrešio što si se javio, i drago mi je da se čujemo posle toliko vremena. Pa znaš šta, ovaj, srećem dosta ljudi ovde koji te slušaju, ono dok sam se ja javljao, pa ja kao Cviku tebe volimo da čujemo, znaš, to su ljudi koje ja poznajem, znaš. I onda kao nemate kod Milana, znaš, šta je bilo, znaš, tu sam rekao, znaš, nisam otišao, nego, znaš šta, nemam šta da kažem, znaš, ono, i nekad kad imam da kažem, nije mi prilika, ovaj, da zovem, onda posle zaboravim. Kako se odvija tvoj život, pričaj mi, šta ima novo, jer imaš kontrakt, ili radiš negde? Ovaj, jel me čuješ, Milane? Ja te čujem odlično. E, odlično. Jel radiš negde? Pa,
Pa ja radim za sebe, radim od kuće. Dobro. Ne radim, nego idem danas u Air Canada, dobio sam juče email jedan od njih. Ovdje na aerodroma, ja sam 10 minuta od aerodroma. Traže tamo, imao sam moj rezime, pa su taj CV. Kako ja te to i pitam, jer ja inače pričam, pominjao sam te jedan put ovdje i rekao sam publici da si ti inženjer i da je to ovako jedna vrlo uska i specifična oblast rada i da takvih nema mnogo i tako. Ma znaš šta je interesantno, eto sad ću se reći, ima to sve svoje dobre i loše strane. Pre dve godine, možda sam ti ja to i rekao, ja sam bio na inženjerskoj konferenciji jednoj u Montrealu i bio sam jedan od predavača, imao sam temu balansiranja onih pokretnih površina na avion, znaš, kada avion sljedeće uzleće, tu imaš one flapsove takozvane, imaš elerone i tako da. I to je bila tema, ja sam napravio neko unapređenje u toj oblasti testiranja toga i tako dalje. I moj šef kaže, on je bio u organizacijom komitetu toga, kaže, pa kaže, zašto ti ne bi prezentirao ono tvoje što si radio dole u Diamond Aircraft, se zvala firma u Londonu ovdje. Inače, austrijska firma prave male avione. Pa rekao, znaš šta, ja imam materijal već, rekao. Ako to ne bi uzelo puno vremena, se pripremi. I on meni da 2 sata, čoveče, da pričam o nečem što može se objasniti za 15 minuta, znaš. Ali lepota svega toga je bila što na toj prezentaciji bila moja 3 bivša šefa. I kad je bila pauza za kafu, prilazi mi ženska, onako zgodna, lepa, svojih srednjih 30 godina, možda i 40, i pozdravi se sa mnom i čestita mi kako je naš lepo do sada. Ono i pita me gdje radiš, pa rekao, ne radi nigdje. I ona onako isklaša oči, kako to, pa rekao, nikome neće, rekao, imam previše iskustva i, znaš, i ona meni vadi karticu i tako dalje. Ona je direktor sada u Montrealu, Bombardieru. Aha. I ja tu s jednim kolegom, kad sam bio sad u Americi pre 2 nedelje, tražio sam nešto i naletim na njegov onaj tekst zadnji. Ja mu pošaljem poruku. Pa kaže on meni, gdje radi? Ja radiš, ako ne radim. Pa kaže, znaš, Julija, kaže, kaže, ona je moj šef. Kaže, ona traži čovjeka, ne može da ga nađe, htjeli su nekog unutra, ovo ono. Pa rekao, znaš šta, obrni, rekao, pričaj s njom i kaže da si pričao sa mnom i da se zainteresuo. Kaže on, ma kaže, nisam ja toliko s njom blizak, znaš. Pa rekao, ništa, blizak sam ja, ja dođem kući i pošaljem joj poruku. Draga Julija, nadam se da me se još sećaš, tako dalje, tako dalje. I rekao, reče mi taj da tražiš ljude, pa rekao, možda bi to mogla da bude dobra kombinacija. I ostajem na tome i ništa. Otišao ja u šetnju, vratio se nazad, kad ja vidim na LinkedInu njen menadžer koji je ovdje u Torontu, otišao na moj profil da vidi. I posle 2 dana ja dobijem poruku od nje, da je pošaljem moj CV i pitan me da li hoću stalnu poziciju ili kontrakt. Tako da je to u procesu, ko zna, možda počnem i da radim. Znaš, tako da... Pa dobro, to je specifičan ti je posao, objektivno za ljudima kao što si ti, nema potrebe da bude stalno zaposlen, jer se to kampanjski radi, kampanjski se proizvode stvari. Znaš, ja... Meni ta moja specijalnost je kad se prave novi avioni, znači novi dizajn. Pa to kaže, radiš par godina i posle toga to je završeno, pa kad je novi model, onda opet, mislim to. Ali znaš šta, ova opcija sa Air Canadom nije loša isto. Jer imam ja tu, ne samo tu specijalnost, imam ja i još nekog iskustva koje bi njima dobro došlo. Šta je dobro za Air Canada, imaš besplatne letove, čovječe, ti i tvoja familija, znaš. Tako da bi ja malo potrčao za Beograd. Jes, hvala, i to je dobra, i to je dobro. Jeste, znaš, znam mnoge ljude koji rade tamo i cela familija čovječe leti, znaš. Nije to loša opcija, znaš.
A vidjet ćemo šta još ima novo. U stvari, znaš šta ja radim? Ja radim sad od kuće u pidžami. To je sada najveći hit ovdje kod mene. Tehnologija je otišla toliko, Milane, visoko, da ti ako znaš šta radiš i ako si na neki način povezan sa nekim ko zna šta radi, što je običan slučaj, jer teško izmisliti točak ponovo, znaš. Jest. Ljudi znaju kako se prave pare. Kad se pojavio internet, ako se sećaš, početkom 2000. godine ili tamo krajem 90. bio je takozvani e-commerce hype. A to pumpanje, znaš, svako ko je .com neka firma uspeće i tu su ljudi investirali silne pare i onda je taj market pukao. Tu su izgubljene ogromne pare. Da li je to je bilo pre 9-11, pre oni kula što su srušene. I tu su mnogi, ja znam, imam prijatelja Irca jednog ovdje koji je izgubio kuću tada. Jer je investirao u te firme koje su obećavale uspeh i tako dalje. Te firme su pukle, znaš. Da. Ne treba podcenjivati infrastrukturu. Zgrade, puteve, mostove, znaš, one prave stvari. A tehnologija, ona nam samo omogućava da možeš lakše sada, recimo, da popraviš, da vidiš, recimo, da radiš mnoge stvari. Znaš, sad tehnologija, ja sam sinoć imao conference call na kome je bilo preko 100 ljudi i jedno 20-ak nas smo bili na ekranu. Postavit ću ti link, to sam nešto razmišljao, u tvom poslu ti mogu da koristiš besplatan je taj website. Staviš 20 ljudi i svima su mikrofoni isključeni, oni mogu da isključe ili uključe kameru, to je do njih, i ti sediš, a ti kao organizator jednostavno kontrolišeš kome ćeš da daš reč. Što je najlepša stvar, ako se recimo u jednoj prostoriji, znaš kako ljudi dignu ruku pa te postavljaju pitanja pre nego što si im dozvolio i tako dalje. Nije, vidim ga i dalje ovdje, nije se prekinula veza. Ali on šeta, verovatno je... Alo? Ja, tu sam. Dobro. Ja. Pa ništa, šta još ima novo, kao što vidiš, ja sam još uvijek aktivan u ovoj našoj zajednici. Sad smo proslavili, pa onda jedan moj prijatelj pravi šalu od toga. 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata. Ima izložba tu koja je izlagana u Beogradu, tamo u nekim muzejima, ne znam gdje je to izlagano. Da? Kanadski doktori i ove medicinske sestre su jako puno njih je došlo u Srbiju da pomogne za vrijeme Prvog svjetskog rata. I tu postoji postoje slike i dokumenti i tako dalje. I sad ovdje u Kanadi mi smo izlagali na univerzitetu u Toronto postoji plakat jedan na zidu na medicinskom odjeljenju gdje se piše o tome kako su lekari i medicinske sestre išli u Srbiju i pomagali i tako dalje. To je Srpska nacionalna akademija koji sam ja član sada ovdje zadnje 4 godine. Oni su to uradili, mogu ti reći da je posjeta bila vrlo dobra. U prvom redu, ja sam sedao u drugom redu, mi koji smo upravi, ispred nas je bio rezervisan prvi red za ambasadore stranih zemalja. I znaš ko je sedeo u prvom redu, što se me onako iznenadilo. Odmah sa desne strane je turski ambasador u Kanadi. Do njega je sedeo mađarski, do njega Moldavije, pa onda rumunski, pa onda tamo, ko je dalje, bila je Ruskinja. Onda je bio je ministar policije ovdje u Kanadi. Ženska jedna. Čekaj, koga sam još ispustio? Ja, austrijski. Što je vrlo interesantno, bio je austrijski i bio mađarski. A rat je bio
protiv Austro-Ugarske. Što me onako prilično... Juče priča, svi dobili rat. Taj prvi svjetski rat su svi dobili, niko nije izgubio. Tačno, tako ispada. Tako ispada. I ništa, bilo je interesantno, tu smo i mi poklonili knjigu jednu, koju je Rajko Radojević, inače tvoj zemljak, tamo on je iz Šumadije, iz Aranđelovca negdje. Ja. On je došao 12 godina ovde. Njemu je otac zbrisao sa četnicima posle rata i Rajko je doktor nauka iz istorije. Ovde doktorirao, priča čistije srpski nego ti i ja, čovječ, što me iznenadilo. 12 godina je došao ovde. I on je napisao knjigu Srbija neustrašivi partner u tom Prvom svjetskom ratu. I on je u toj knjizi objavio članke u zapadnoj štampi na engleskom, od Australije do Amerike, Engleske, Kanade i tako dalje, koji su pričali pozitivno o srpskom žrtvovanju u Prvom svjetskom ratu. Zamisli. Jako lepa knjiga. Ako se setim, trebalo bi ih imati. Mi ih ovde poklanjamo kad neko navrati ko nije našeg porekla. Ima dosta ljudi koji se interesuju za istoriju, znaš. Tako da vole to da pročitaju, ali normalno. Tako je, to ti je ta moja društvena aktivnost. A jel ima negde drug Šubara da se pojavljuje? Jel ima negde? Poslao mi je poruku subot, on tako sredno na vreme pravi neko pečenje, obrne jagnje, prase, nešto. I onda on pošalje poruku tako izabranom društvu. Da. Listi sam i ja. Znaš što je još interesantno, Milan? To je vrlo interesantno. Naš zajednički prijatelj Vidaković, Ignjat. Znam. Ja i on smo se povezali preko Facebooka, zahvaljujući tebi, razumeš? On je mlađi od mene, kao i ti, znaš, on je tu negdje tvoje godište, znaš. On je mlađi godinu dana i od mene. Eto, vidiš. I tu se ja povezao s njim i sad ti znaš, šta ja od prilike, znaš, ja sam podržavao Boška, pa onda ovog Vučića, da mu je Bog na pomoći, ja ne mogu, brate, sva, ja ti se divim ako si vidio neku inteligenciju u njemu, ali recimo ja ne mogu da podnesem njegove govore, ne znam, nisam ja toliko inteligentan da ja vidim kako on laže i to. Ma bre, on ima sposobnost za održavanje tu na vrhu. Pa to je ono što mene... A to nije beznačajno, znaš. Znam ja to, znači ima nešto, ne bi bio tu gde jeste da nema nešto. Odlično pliva tu. Ja, sad, šta se desilo? Tu sam ja prosledio, šta sam prosledio na Facebooku i sad ima tu Radoje Vidaković, moj komšija tu, blizak rođak, iz mog sela, Ignjate, susedno sela, ali njih dvojica su išli u školu zajedno, oni se znaju vrlo dobro, bliski ortaci. E sad, Radoje izgubio djeda i strica. 46. godine su ih vodili u Vlasenicu da im sude, jer su oni ostali u četnicima do kraja. I komunisti su, zna se sada i ko je, to se dugo nije znalo ko je taj dio. Oni su njih dvojicu vezani, ubili maljom na putu za Vlasenicu. I to je bila stroga tajna, to se nije znalo do pre možda 10. godina ko ih je ubio. I sad normalno, ovaj naš zajednički prijatelj, on ima posao neki državni tamo u Pute, ima nešto čak je bio i mesnoj zajednici, neki predsjednik mesne zajednice, šta li, uglavnom, počeše oni, boga mi, da se prepiru tu oko Vučića, ja samo čutim i gledam, tu su uključilo neko društvo ovdje iz Toronto, ja sam čitam. I na kraju rekao, Bože, ovo više nije zajebancija, evo, to vi se svađaju, baš pušteno, znaš. I ja rekao, aj šta da radim tu? Obrnem ja Radoja na Skype. I on kaže, jesi, kaže, Luka, evo te, ubacio si, kaže, kocku među nas i mi se sad ubijamo, prolivamo krv na internetu, kaže, a ti si izvuko. Ma rekao, nisam se izvuko čoveče, nego sam shvatio,
Ovaj, to je ozbiljna stvar, jebote. Vi ste zapenili jedan i drugi, znaš, i ovi treći, četvrti i tako. E sad odem ja i ovaj, nisam dugo ovaj, sve to pismo otvaro. Jedno vreme sam ovaj, redovno čitao i tako dalje. Nešto mi dođe, ono znam, znam ovaj, da ima ona poslanica o ljubavi. Ako imaš ovo, a nemaš ljubavi, ništa si, ako ovo, ono. I na kraju nada i vera i ljubav, a ljubav je kao najveća od svega. Znači, ja ovaj, tražeći to, pošto nisam znao da nađem, sad znam gde, ali nisam mogu da nađem, ja naletim na ono, ovaj, nemoj da sudite, da vam ne bude suđeno, i nemoj da vidiš, znaš, ono, vidiš dlaku ili... Vidiš, trun u tuđem oku, a ne vidiš balon u svome. Reč tru, nisam mogu da setim. I, ovaj, i to je to, i ja samo stavim dole na internetu ovaj, Evanđelje po Mateji, 7, cela glava, pročitajte. Ovaj, ja, znaš šta, ovaj, ovaj dečko što se javio iz Aranđelca sad pre mene što je bio, mislim, momak priča, evo te, znaš koliko je krvi proliveno, čoveče, za ništa, za, znaš, Da. Četnici, partizani, ovo ono, znaš. Moje selo bilo između Papraće koja je bila četnička i Šekovića koji su bili komunistički. I pola ljudi su bilo na jednoj strani, pola na drugoj. Znaš, ovaj, tako da... Ali su se čuvali između sebe, znaš, nije bilo tu puno ovaj, kod nas ubistava. Možda je bilo tu nekoliko, da kažem. U celim Šekovićima, znaš. Ljudi, vodili je malo i računa jedne od druge, a nije se to baš ovaj, na krvi nož. Radilo s tim što, naravno, prođe 100 godina i mi više uopšte ne možemo da razumemo. Zamisli, tvoja i moja deca, mogu li uopšte da razumeju šta je ležalo u korenu razmimoilaženja? Pa znam, to je jako teško. Prođe vreme, pregazi sve i sad ti da objašnjaš deci, četnici, partizani, oni to slušaju... Ko da im pričaš, Mr. Spock i kapetan Kirk, i ovo ništa im ne znači? Ma normalno, normalno. I onda šta se isto dešavalo kod nas? Ovaj, evo, sad sam ušao u kafe shop. Ovaj, kod nas se isto dešavalo da oni koji su bili sirotinja, kad su čuli kao će sirotinja lepo da živi u novom sistemu, oni su širom išli u partizane. Pred kraj rata. Da. Zato što su bili sirotinja. Znaš, oni pa koji se nadao tu će nešto zakačiti... Normalno. I uglavnom se nije ni prevario. Ja. Nešto i zakačio u nekom trenutku, to tako i ide, mislim. Znam. Pa dobro, Milane, da ne dužim dugo, ovaj, šta još, ako imaš neko pitanje, ovaj... No ništa, ja teo, interesno se malo za tvoju ličnu sudbinu, šta se dešava, hvala Bogu, ako je dobro i... Pa, znaš šta, kaže, jedan Sarajlija, davno sam ga upoznao, kaže, on meni, ma Cvipko, ko volio raditi, radilo mu se u glavi, kaže. Ovaj, znaš šta je bitno? Bitno je, ovaj, ja sam napunio 60 godina, ovaj, sad u februaru, i sad razmišljam sasvim drugačije, znaš, ovaj... Evo, kad sam recimo bio 30, pa sam jurio ovo, jurio ono, znaš. Ovo, sad uživam u svakom drvetu, u svakoj komšinici koju sretnem i tako dalje, znaš. Znaš, ono, drugčije gledam na mnoge stvari sada nego kad sam bio mlađi, znaš. Ko mora biti? Upisao sam ovog malog klinca u teretanu, tamo ima ovaj jiu-jitsu klub, pa trenira i onda me upatiš ovi i upisaš i mene, uzeo sam personal trenera, ovaj, iako ja onako lepo izgledam, međutim, ubedili su me da mi treba vežbanje malo mišića, da malo mišića ojačam, znaš. Tako da imam personal trenera, ovaj, uplatio sam 3 meseca, ovaj, 3 puta nedeljno, tako da vidjet ćemo, znaš. Ovaj, stavit ću na Facebook slika pre i slika posle. Dobro je kad imaš volju da se još uvijek baviš time, to je vrlo pohvalno. Pa znaš šta mogu ti reći, ovaj, nije im uzelo dugo da me ubedi. Ja se borim sa šećerom, znaš, ja odbijam ovaj, pilule, odbijam lekove. I ovaj, ubediše mi ovi, ovaj, ako aktivira mišić, onda mišići ovaj, u onom procesu oporavljanja oni ovaj, sagorevaju šećer i tako dalje. I mogu ti reći da sam ga skinuo 4 ona pojena dole za 7 dana.
tako da ima nešto. A ima još jedna stvar, kad vežbaš, ti ne možeš onda da jedeš svašta. Jer zdrava ishrana i vežbanje idu zajedno. Znaš, ne možeš ti da se najedeš ko životinja, recimo nečega, i da ideš u teretanu, znaš. Da, mogu. Obično ideš gladna, a posle kad izađeš iz teretane ti se osjeća tako dobro da tebi u stvari čaša vode najlepše prija, ili neka salatica, ili nešto malo, znaš. Tako da sam skinuo i par kilograma za zadnje dve nedelje i šećer mi je sišao dole. Hvala Bogu. Cilj mi je da doktora ubedim, ne da ga ubedim, nego da mu pokažem rezultate mog krvne analize za 3 mjeseca, jer ubedio sam ja njega, dokazao sam njemu pre nekoliko godina da može to da se uradi. E onda sam se počeo da kršim ta pravila, pa sam počeo da uživam ponovo u čaši 2 konjaka, pa pivo 2, pa znaš. Sad sam napravio vino, Milane, to je najbolja stvar. Medium Americano to goja. Napravio sam vino uz jednog izbeglicu iz Dalmacije, našeg čovjeka ovdje koji je bio neko i nešto tamo, matematičar, profesor i tako dalje. I on prema 10 godina, kad sam je bio predsjednik crkve, kaže, svi kaže, ti pomogne praviti vino, kaže, ja to pravim, samo kupi grožđe. I sad se ja sretnim ga ponovo, rekao, slušaj Marko, rekao, sad imam vremena na pretek, hoćemo pravimo vino, kaže, ajde. I boga mi, napravio sam 70 litara crnog vina i I opet nestade. Dobro. Vratit ću se. Aleksandra kaže, javni prevoz u Beogradu će biti u kratkom roku i pre roka rešen revolucionarnim tenderom za nabavku bicikli koje Beograđani mogu da iznajme po povoljnim cenama. Haha, mi smo u provinciji, očekujemo da će se kondicija većine Beograđana podići na viši nivo. Živo predsjednik Dole Francuska. Evo od jutra skuka Vesić, kako niko ne plaća prevoz. Prvo, to nije istina. Prevoz se jednim delom i plaća. Ljudi dobijaju, koji rade vrlo često, uglavnom dobijaju pare za prevoz. Drugo, prevoz se inače plaća iz poreza građana. I oni koji se ne voze, i oni koji imaju kola i tako dalje, moraju da plate prevoz iz poreza. Nego, ovi po običaju, razbežali su im se vozači jer svuda imaju veće plate nego u Srbiji. I sad kako to preturiti na građane? Kako da ljudi budu krivi, a ne GSP i ne Vesić? Cela priča se na to svodi. Leka kaže u Parizu, slučajno kažu jedni, a Dejan Lučić na nezavisnoj Happy TV samo njemu znanu tajnu svakom Srbinu otkrije. A to što je u 90-im sa svojim kumom imao firmu za nekretnine i što papališe za pare naivne, to je zaboravio. Sigurnosne službe iz Putinovog obezbeđenja su tek to jutro dobile plan gde ko stoji, a ne mjesec dana unapred. Ha, ha, i bre, to veruju ovi ratnici baš čelika. Sva sreća da je zemlja ravna, inače bih pao u nesvest, kaže Leka. Znaš kako kaže jedan moj prijatelj? Kaže, na svadbi se zna gde ko sedi. I unapred se zna, jel tako? Da će mlada do mladoženja, a neće odvojeno. Pa kako iznenađenje, da taj dan saznaju će sede zajedno. Ali dobro, Srbi mogu da progutaju bez problema tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Milane, zahvaljujem na jučerašnjem objašnjenju ulozi NATO u Evropi. Kaže Dejan, evo u nastavku vam izlažem šta moj drug misli o kapitalizmu. Vidite, problem je u životu da kad imate tokove novca koji služe za ulaganje ljudi i organizacije koji žele da taj višak novca ulože u zemlju razvoju, a sve zarad uvećanja kapitala, ali i podizanja standarda radnika koje zaposle, investicije, nova radna mesta, tehnologije. Taj sistem je organizovan jednostavno, zove se kapitalizam. U kapitalizmu možeš da zaradiš samo svoje, a ne da decenijama guraš ruke u džepove siromašnih radnika, penzionera, trudnica, porodilja i invalida. Zemlje članice NATO pakta imaju stabilnost mira, a u miru je prosperitet moguć. Rat je tvorac svih velikih stvari, kaže Špengler. Šta je mislio Špenglerovom citatu? Evo, da se čujem s Aleksandrom, pa ćemo nastaviti. Alo, Aco. Dobar dan. Zdravo, Sokole, gde si? Evo, sjedim kući. Jednu stvar opet.
kaže, ne volim da se javljam, ovaj... Reci bez ustručavanja. Neću da tebe hvalim, ti si jedan jedini. Jedino bi za... To, šta god da sam jedan jedini, nije dobro, znaš. Mislim, i da sam najbolji, pa nije dobro da sam jedini, to je tako. A tebi se divim, ja ne mogu... Ne mogu da shvatim da toliko energije imaš, ovo ti ozbiljno govori, stvarno se nešto. Ja ne umem drugačije, to nije sad da sam ja odlučio da imam tu energiju, ja ne mogu drugačije. Milane, ja tebe slušam još od fokusa. Pa si prešao u snagu naroda, pa si snage naroda osnovu ovo svoje sada. Ovo je sad moje i Božije, što kaže ono... Da, tu si najbolji. Da. Da. Ali ne bih tebe da hvalim, Milane. Stvarno nisam zbog toga zovno. Zovem da kažem ljudima, nemojte ljudi zvati teletabisima nekoga ko je recimo glasao za radikalnu, ja sam glasao za radikalnu stranku. A to nije moj hendikep. To je jednostavno bilo vreme. Ja ne mogu da kažem da je Teletabis neko ko je glasao za radikale pre mnogo godina, jel? Ali onaj ko danas glasa za radikalnu stranku i ne vidi da to nije ona radikalna stranka, i onaj ko danas glasa za Vučića, a ne vidi da to nije onaj Vučić iz 2012. i 2011. taj nije napredovao. Pazi, nema tu, na kraju kraja ja ne glasam nikada, sad možda ja pričam i bez veze. Ja ne idem na izbore, ali... E, pa sad najbolje nećemo glasati ni za koga i onda sam najpametniji. I to stoji. Tu ne mogu pogrešiti. Mnoge druge stvari su u pitanju. Glasanje ne doprinosi ničemu. Znam. Jednostavno, ne može se na taj način ništa uraditi. Jer su svi igrači... Evo sad, možda glasaš za koga hoćeš. Mora pobediti Vučić. Sutra može da se pobede ili Vučić ili Jeremić. A šta će to promeniti u tvojom životu? Ali ja sam imao 17 godina kad sam glasao. Pa dobro, sa 17 godina niko od nas nije bio pametan. Ti mišliš da sam ja sa 17 godina znao šta radim? Ma ne mogu sada da kažem da sam pametan. Isto. Sigurno si nešto morao naučiti za sve te godine. Verovatno jesam. Ne može se ne naučiti. Prođu godine i ti ostaneš isti, to nema nigde. Mislim da se menjaju. Ali jednostavno vreme je tako bilo. Hoću da kažem, kad sam krenuo da glasam prvi put. Alo? Čujem te, da. Da. Prvi put, ono kao demokratija, čuda. Pa eto, sad svi imamo pravo glasa. Ja sam izišao i glasao za patriote, kao patriote. A vidim ja, Milane, da je sve laž. Nije to spod. A što je najveće razočarenje moje, da ti jedan priča jedno, i onda kad dođe jednostavno, puj, pike, ne važi. Ja sam to te pričao da ti glasaš. To je Dačić lepo rekao, čovjek i nema šta mu se prigovori. Kaže, to se pre izbora tako priča. On čovjek pošteno rekao, posle izbora ću da radim ja šta hoću, ali pre izbora pričam ovu priču. Nije samo Dačić, Dačić je još najpošteniji od njih. Pa, ko zna. Rekao i Dinkić. Kad je slago ono za, da. Kaže, ja sam to pričao za izbore. Ljudska duša, šta, slago nas pa vrlo važna stvar, šta sad? Samo slago. I šta ćemo sad? Ništa. Sad možemo se žalimo ocu. Ako smo verovali, možemo ocu se žalimo što smo verovali i to je cela priča. To je tako. Pa nismo ni verovali, ali dobro. A meni teško. Inače, ja sam inače težak na verovanje do zla Boga. Teško verujem i u Boga i u ljude i sve to. Tako sam nekako naštelovan naopako da mnogo teško verujem. I onda, znaš... Onda mi je to vrlo teško. Meni kad neko priča neku priču, ja se prvo pitan zašto priča priču. Ne kako je priča, nego zašto je priča.
Milene, tebe kad sam krenuo da slušam, rekao sam, Bože, je li ima onda smisla živit? Ako ćemo se anulirati. Život nije tu da bi mi razmatrali smisao života. Znam. Lepo živi ameba, a nikad ne misli zašto život, čemu služi i sve to. Mi smo tu da isteramo što imamo. Ako postoji neki viši smisao življenja, onda nije nama dato da to razumemo i naše je samo da oživimo to što imamo i to je to. Šta da radimo, Milane? Da mi kaže glasaj. Ajmo da glasamo. Nisam. Veruj mi, 2000-te sam se osjećao. Ja sam to te već pričao, ja sam se javio. Ja. Dva puta sam se loše osjećao. To je u Sarajevu, kad su proglasili nezavisnost Bosne i Hercegovine i 2000-te kad su rušili skupštinu. Osjećao sam se ružno. Ja sam se osjećao ružno. Kao da mi je neko na čelo zalepio da ja to tako ne mislim. Mislio sam da svi misle kad me vidi na ulici da će da me napadne. Jer me vidi, stoji mi na čelu. Tad. Ja. I tad. I nikada više. Grozno sam se osjećao. Grozno. Grozno sam se osjećao prvo u svom rodnom gradu, kojeg više nemam želju da vidim. Taj grad više ne znači ništa, niti imam želju da ga vidim, niti imam potrebu da idem. Imam brata tamo, moram otići da ga posjetim, ali da bi vidio brata, ne Sarajevo. Sarajevo je za mene umrlo. Ko da ga nema na svetu, razumiješ? Kad sam došao u Beograd, ne, apsolutno. Apsolutno nemam nikakvu potrebu prema tom gradu. Više. Meni je grozno kad me neko pita gdje si rođen, meni je krivo što moram da kažem da sam rođen tamo. Ma ne, ozbiljno to, majke mogu izdajati. Ja volio da kažem, ja sam iz Čačka. Iz Valjeva. Dobro. Samo da ne kažem iz Sarajeva. Grozno se osjećam zato što smo taj grad sravnili sa zemljom. Sa mnom više nema nikakve dodirne tačke. Ja. Kad sam došao u Beograd, grozno sam se osjećao 2000. godine. Ne zato što sam volio Miloševića. Daleko od toga. Prvo nisam ga ni voleo. Nisam ni glasao za njega. To, nije ga bilo lako ni voleti, znaš. Nije to... Ono je bilo stanje grozno. Kad sam ja video da nose stolice iz skupštine, ja sam stajao tada na Bulevar Revoluciji. Grozno sam se osjećao. Isto kao kad je bila Bina postavljena u Sarajevu za proglašenje nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ja sam mislio da svi u mene gledaju. Jer ne mislim tako. Isto se dešavalo i 2000-ti. Ne zato što je to bilo nešto loše ili je to bilo nešto grozno. Jednostavno sam se ja osjećao grozno. Meni nije bilo dobro. A došao sam, recimo, iz Sarajeva gdje sam se osjećao grozno. Došao sam u Beograd, ono, tipa, sad smo svi, valjda isti. I onda ti dođe neko i prolazi pored tebe. Raduju se ljudi. Raduju se. Ja ih gledam, ne mogu da verujem. Prošlo. Pa prošlo je, nema veze. Ja sam tada imao, koliko, ja sam 74. godište, tada sam imao, koliko je to, 20. koju godinu, jel? Ja. Ja sam dobro izračio. Ja. Ma bio sam mlad. Zaista mlad. Jesam. U odnosu na danas bio sam mlad. Ja se grozno osjećam, ne znam. Grozno. Tebe je prvi put kad sam navato na radiju. Osjetio sam kod tebe tu neku... Pa eto, slušavam te već godinama. Nije to sada više ni tema.
dugo te godina slušam, nije to više sporno. Kad si na Foxu radio, davao si neku... Upravo, ja sam tebi prošli put kad si se javio. Ja sam tebi rekao, ti sve kažeš ono što ja mislim. Ja taj dar nemam. Jako dobro to radiš. I jedino, evo, zašto sam osjetio sada potrebu da se javim, pa nisam Teletabis, zato što sam glasao. Ako opet glasaš, onda ćeš biti Teletabis. Pa ne kažem, ako opet budeš glasao na isti način, onda ćeš biti Teletabis, onda ti nema druge definicije. Znaš, svako plati ceh, uči. Takav je život, jel učiš ili ne učiš. Ako ne učiš, ako stalno praviš istu grešku, onda nema napretka. Onda moraš biti Teletabis, onda nema ni ljutnje, nema ničega. Prosto moraš da naučiš prosto nešto, takav je život. Razumijem te, inače si surov. Pa ne, ja i za sebe, pazi, sad, ja u politici nisam veverica. A veruj mi, mnogo puta sam u nekim životnim pitanjima ispao Teletabis. U nekim vrlo običnim životnim pitanjima sam ispao Teletabis. A šta ja sada radim? Da kažem, pike ne važi. Ja ovdje nisam Teletabis u politici, a za druge neke stvari životne iznenadio bi se koliko puta sam udario glavom u zid. Udarao sam i ja, nije to sporno. Ali ovo je tek. I sad dođe neko, samo zato sam imao potrebu. Ja. Ne tebi, Milane. S tobom nemam... ono što se kaže razgovora. Ali čisto tvojim slušalcima da kažem, nemojte biti tako surovi. Pa ja ne mogu sad. Ja pored najbolje volje, znaš, to bi sve lepo bilo, no ja pored najbolje volje, ja stvarno nemam ni živaca. Više, znaš, pričam sa ljudima godinama. Ja pričam sa ljudima godinama. I sad, do jedne granice, aj kao imaš razumevanje, ljudi greše, grešim i ja i tako dalje. Međutim, onaj mujo padne na nož pa tako 7-8 puta. Pa kad će jedan put shvati da ne treba padne na nož? Mislim, to onda već gubim struju, znaš, za neke stvari. Neke stvari ne mogu razumijem. Milane, mi se razumijemo jako dobro. A to da će ljudi grešiti, to je ljudski i tu nema ljutnje. Međutim, kad se greši stalno u istom pravcu, onda već to mora se postaje neka neprijatna pitanja. To je tako. Znači. Pa dobro. Sada kako rešiti neke stvari, to je... Prvo sam imao iluziju da će nešto kad kažeš olovkom, zaokružiš, da će to nešto da bude. Onda sam shvatio da je i to prevara. Da je sve prevara, da je sve laž. Sve imaginarno, sve glupost. Ti se kao izlaziš, kao ti sam nešto. Koga mijenjaš? Šta mijenjaš? Ako sve to prihvatimo kao takvo, onda, mislim, znam, nemam ni za koga. Neću ni protiv koga. I to je jasno. I to je jasno. Brate, mili, ovo je otišlo u tandariju takvu da više, pa ne znam šta reći. Ja mislim da, nemoj sad da zvučim kao ono zao prorok, ali ovoga ćemo se setati, evo, valjda ćemo biti živi i za godinu, pa ćemo se ovoga sećati kao Disneylanda. Kao, evo, divno je vreme bilo prošle godine, mnogo smo lepo živjeli. Jer ovo bolje biti ne može, ovo može bude samo gore. I to je uvredljivo. Pa ćemo ti i ja sljedeće godine da sedimo i kažem, vidi bogati što je bilo dobro prošle godine. Jedo smo onaj parizer od 400 dinara, a sad moramo ovaj od 200. Pa nije poenta u parizer. Parizer četvrti nema veze za parizer. I to je uvredljivo. I to ne mogu da shvatim. Vidi, to nemoj da imaš pogrešnu predstavu o tim stvarima, sad ću ti reći o čemu se radi. Postoji jedan fond ljudi, možda si ti takav, koji
može da jede parizer od 200 dinara kilo i da to ne utiče njegov stav prema svetu. Međutim, čovjek nije saznan tako, većinski nije saznan tako, da ne obraća pažnju na materijalne stvari. 90% ljudi je vrlo, kako bi ti rekao, kratko vezano za materijalne stvari. Oni ne mogu sad širinu misli da razvijem. Nije mi jasno da se ja ne osjećam dobro ako moj komšija nema. Nije mi lepo. Pa, ali koliko takvih ljudi ima, nemoj sad to da uopšte raspamiti da je to pravilo. To je više izuzetak, nemoj tako razumeti da je to pravilo. Ljude zapravo zabole dupe kako je drugome, uglavnom je pitanje kako je meni. Gde sam ja tu, kako je meni? Znaš valjda kako ljudi... Ne živimo sami. Ja sam tu da pomognem drugome. Verujem da pomažem. Koliko mogu? Nemam toliko da mogu. Koliko mogu pomognem? Da. A ja vidim kad je nekome teško. Ne prođem pored njega, ono, kao, baš me briga. Nije me briga. Briga me. Briga me za mog komšiju, to je ludo. To nije normalno. Ljudi su, bre, valjda, čoporativni. Valjda smo vezani. Razumiješ šta hoću da kažem? Nema ni dobro, čovjek jeste biće čopora. To nema šta se dodati. To je očigledno da je čovjek biće čopora. Nego postoji, uvek postoji taj problem širine čopora. Neko je vezan samo za svoju porodicu, dalje od toga niti vidi, niti ga interesuje. Neko je vezan za širu zajednicu, oni najbolji među ljudima su vezani za čitavu zajednicu. Prosto to tako mora da bude. Znaš, jednostavno, najbolji ljudi su oni ljudi koji vide celinu jedne nacije, celinu življenja i tako dalje. E, takvih ljudi i najmanje. A drugačije nekako gledam glane. Džaba je. Opet ću pomoći onome kome je teško pored mene. Veruj mi da hoću. Pa dobro, i treba pomoći, nije to greška nikakva. Ma ne zato što sam dobar, Milan. Meni je lepo kad mu pomoći. Ja se bolje osjećam. Nemam, kako bih rekao, pa... Možda mi daš 1000 dinara, ali kad ja dam 1000 dinara, ljepše se osjećam. Da, da. Razumem. E, Aco, moram prekidem emisiju, evo ga 2:13 već. I šta? Hvala ti što si se javio, živ mi bio. Ja sam ih razdužio, nisam imao tamo. Dobro. Ništa. Najbolje, važi. Živ mi bio i prijatno, zdravo. E, trenutak jedan. Kaže, Maja, otkriven spomenik patrijarhu Pavlu, kaže, Grujevski bio je ekspert Svetske banke, bio, a bio je, znači, pa, mnogo tih eksperata Svetske banke već po zatvorima po svetu. Ali dobro, i to je projekat sad, sve eksperti. Željka kaže, e pa ako su prijatelji Francuzi priznali da su napredili sranje, onda da im oprostimo i zaboravimo sve u duhu pravoslavšćujućih. Kako peglaju teletabi s ovim baljezgarijama od naslova, ne bili veličanstveni doček prošao ko nož kroz puter. Peglaju teletabis. I teletabisi to prihvataju. Pazi, ovdje se igra, ti ja pamtimo, ovdje se igra na jednoj matrici Titovoj. Vučić pokušava da u spoljnoj politici simulira Tita. To mu stoji kao Pilet u gojzerice. Jer Pegavi je bio ozbiljan hoštapler, svetskih razmera, ozbiljan svetski igrač, za razliku od toga koji je provincijalni igrač. I koji, ne postoji matematika da ne bude provincijalni igrač. Ne zato što mu njemu nešto lično fali, nego što je položaj zemlje takav. Mi smo kolonija. I on sad ne može, za predstavnike kolonija nije predviđeno da budu državnici. Smešno je to govoriti, ali Francuska nema dozvolu da ima ozbiljne državnike. Sad ima Srbija. I to je ta priča. I onda ostaje samo simulacija. Iste fraze.
ne mogu da dočekaju da im dođe. Toliko ga vole, prijatelji, ne mogu dočekaju da dođe. Paco, kad će da dođeš, pa kad će da dođeš. A onda ode, pa ga stave tamo negde 50 metara od glavnog zbivanja. To je što kaže srpski narod, dođi mi, dođi, a kad mi dođeš, koji ćeš mi... E, tako i ovo. I to je ta priča. Ja kažem da je bio Pegavi tamo, Tito, pa jaho bi na Trumpu. Znači, mora bi na leđima ga nosi, mislim. To da on bude 50 metara negde od centra događaja, to je nemoguće. Ni greškom. Jer da je napravljena takva greška, Pegavi bi se okrenuo i otišao. Mislim, i tu bi bio kraj priče sa tom državom. Ali ovaj nema dozvolu Grda ni da prekine s njima odnose. Nema ništa. Njemu treba dozvola za sve. On je tu kriv ne za to što radi, nego kriv što je pristao na položaj. Odatle izviru svi problemi. On je pristao na to. Verovatno je hteo da bude malo važan, da zaradi neku paricu. Ko zna šta je u pozadini svega toga, pristao je na pakt sa đavolom i sad nema nazad. To je iluzija, jedna će oni te razvežu, kaže, ok, kao ne veze, ajde sad si slobodan čovjek. Kaže, kakav divan primjer revolucije nastavlja dalje Željka, kaže, od Orašca i Karađorđa do ulice Srpske majke Nedića, kaže, možda i Dimitrije i Marisav dobiju neko ćošin i trg o Srbiju među šljivama, ima i prethodna poruka, pročitah. Željka, ovo je Srbija u kojoj ništa nije nemoguće, ovo je Oz. Ovo je čarobnjak iz Oza. Ovdje je sve moguće. Ovdje je sve moguće. Da Nedić ima ulicu u srcu Šumadije. Neverovatno. Nedić ako treba negde da ima spomenik ili ulicu, to su Busije ovdje, kod Zemuna. Gde žive Krajišnici. Možda je njima nešto pomogao. Srpskom narodu u Šumadiji nije pomogao ništa. Naprotiv, radili su radni logori, logori za eksterminaciju, sve vreme njegove vladine. Ali u našoj naopakoj, izopačenoj stvarnosti, u ovom svetu iza ogledala ili u Ozu, je sve moguće. Tako da, ne znam, ako ovde jednog dana bude ulica Milana Nedića, ja odo odavde. Neću da budem u gradu u kojem postoji ulica Milana Nedića. Dragana kaže, Ana Brnabić, Conflict Zone, intervju u YouTube. Evo, ona kad ode u Oz, jednog dana, valjda će čarobnjak imati jedan mozak viška da je da. Magistar Tomić kaže, pitaj Cviku da li hoće razmenimo kontakt, imam prijatelja čiji Z radi u Diamond Aircraftu. Kaže Cviki da je Vučić lifting body, shvatit će o čemu se radi. Dobro, Goca kaže, ne mučim se ja, vi kasnite, a to sam napisao na početku emisije. Desi se i da zakasnimo. Miroslav kaže, mislim da je poređenje čekaj, tebi nisam došao poruku, izvinjam se. Za kapitalizam, ovo je tako beše nešto. Čekaj. Ma gde sam ja tu bio, kod koga sam stao? Izvinjam se, samo da vratim film nazad, prekinuo sam nečiju poruku zbog neko je pričao o kapitalizmu i da li si ti to bio, Miroslav? Čekaj da vidim. Ajde, pročitaću tvoju poruku, pa ću se vratim poslije o čemu se radi. Mislim da je poređenje Srba u posljednja dva veka sa Bušmanima jedno važno poređenje koje ne može biti dovoljno naglašeno. Mi to zapravo i jesmo. Mi smo balkanski Bušmani, balkanski domoroci kojima je dekretom uvedena tuđa civilizacija i strane društvene tekovine. Mi smo domoroci kojima su u krvotok ubrizgane građanske ideologije, kapitalizam i komunizam, dok smo se odrekli sami sebe, naših domorodačkih tradicija i simbola, naše domorodačke arhitekture koja je proglašena za Tursku i za ostalu, a tekovine civilizacije koje na Balkanu imaju svoj istorijski kontinuitet smo odbacili i pretvorili u praznu ljušturu, zamenivši je tekovinama civilizacije sa zapada. Takvim kulturnim preumljivanjem prestali smo biti autentični domoroci, već jedan lažni kulturni derivat zapada. U naš kulturni kod je ubačen zlonamerni virus koji će biti teško izbaciti. Možda i nemoguće za ovu generaciju Srba. Sigurno nemoguće. Ja sam uveren da taj kod spava negde u nama, ali za aktivaciju tog koda je potrebno da budemo na onom istom mestu gde je taj kod radio ranije. Dakle, u šumama i planinama.
taj kod u gradovima proraditi neće. To je iluzija jedna, to može se desiti. Iluzija jedna. Ti gledaš ovdje ljude koji pričaju o drevnim Srbima, o drevnoj istoriji, a na sebi nose zapadne odela. Što ne nose šajkaču? Brič pantalone, Jelečić. Što to ne nosi kada je toliko zaljubljen u drevno srpstvo? Dakle, pozapadnjačeni tipovi nam pričaju o tome kako su nam Beč i Berlin ukrali istoriju. To je upravo paradigma za ovo što pričaš. E sad, neko je malo čas, ubio me Bog ko zna ko, Dejanu nisi pročitao poruku. Tako je. Pazi, na ono što je Špengler rekao da je rat tvorac svih velikih stvari, to nikakve sumnje nema tu. To je skoro matematički model. On ne kaže da je rat tvorac svih velikih stvari, on zapravo citat glasi da sve što je veliko u struji života postalo je pobedom i porazom. Dakle, veliko u struji života i poraz može ti donese promjenu i pobjeda može ti donese promjenu, ali zapravo je to to. Rat je tvorac svih velikih stvari, velikih poraza, velikih pobjeda. Mi smo izgubili, trpimo sudbinu poraženog. Što se tiče samo kapitalizma, teorijska postavka kapitalizma je kao, kako bi rekao, lepota jedna, Snežana i sedam patuljaka. Milina čitati, jel, znaš unapred kako se znaš. Međutim, nije tako. Teorijska postavka socijalizma je isto vrlo simpatična, samo što ima jednu malu manu, nije radio kako treba. Kapitalizam, to već jednom rekoh, nego nisi ti bio ovdje. Socijalizam se obraća onome načelno, dakle ne govorim u praksi, nego govorim o teoretskoj postavci. Socijalizam se obraća onome što je dobro u čovjeku. Solidarnost, zajedništvo, hrabrost i tako dalje i tako dalje. I naravno one postiže cilj jer obraćati se onome što je dobro u čovjeku je jalov posao. S druge strane, kapitalizam se obraća onome što je loše u čovjeku. On kaže budi gramziv, budi sebičan, budi... No, i to u principu zbog toga kapitalizam ima bolju prođu. Ima bolju prođu. Što se samo kapitalističkog modela tiče, Mali Perica ga zamišlja kao zaista onako društvo u kome će svi vredno raditi, pa će svi imati, pa će to da bude jedna idila i tako dalje. U praksi, oni procesi koje je predvideo Karl Marx, verovatno i mislioci pre njega, jer Marx je zapravo jedan samo vešt kompilator, procesi koje su tada ljudi vidjeli su danas ovladali kapitalizmom u najvećoj meri. I kapitalizam više nije odgovor ni na jedno pitanje epohe. On danas uveliko razara, on više ništa ne stvara. A ti procesi su koncentracija i centralizacija kapitala i stvaranje oligopola. Ti procesi su odmakli toliko daleko da više nema povratka na onaj idilični kapitalizam piljarski, gde onaj prodaje jabučice, pa deste komšija, dobar dan komšija, pa kesica, pa navratite opet i tako dalje. To je gotovo. To više ne može se vratiti. Goniči kapitalizma danas nisu više mali privatnici, nego multinacionalne kompanije, koje su u stalnom dosluhu sa državama, i to je praktično jedna vrsta oligopola na koju više niko ne utiče. Tu silu kapitalizma danas koja razara čitav svijet može slomiti samo vojno-bezbednostni sektor, koji u ovom trenutku i sam hoće da lizne iz te posude. Još uvijek neće lomiti kapitalizam jer još uvijek može on da kusa iz te iste činije. Kad ne bude mogao da kusa, slomit će kapitalizam. Svaka civilizacija se tako i završila što je slomljen kapitalizam u njoj. Samo je pitanje šta posle. Uvijek je pitanje šta posle. Ko ima plan za posle, taj će preživjeti. Ko nema plan za posle, morat će da bude plen onih koji imaju plan. Ja nekako mislim da Srbija nema plan. Srbija nikad nema plan. Pojavit će se opet neki novi mesija, neće se zvati Vučić, zvati se neko drugačije, pa će opet sve da zna, pa će opet bude genije, pa će svi mu suvlaču dupe i samo će stari kalifat da radi pod drugim imenom. To ti je Srbija. Kaže, Boranin spomenik Patrijarhu Pavlu je baš po meri naše stvarnosti. Eteričan i nestvaran kao u magli.
Pa ja onako kako gledam izgleda kao ovaj... Izgleda mi kao da iza Čučaca samo fali Čučac. Samo se o tome radi, prosto eto tako gledaš i kažeš dalje moguće da, da je ovakav spomenik. Dobro, mislim, nije to ni najgore što smo vidjeli, nije to ni nešto sad ovaj, naročito važno. Tako mu je, kako mu je i teraj. Bolje da ima spomenik nego nema nikakav. Mislim, negde je zaslužio spomenik. Ja ga smatram, Patrijarha Pavla inače smatram u smislu pontifikata vrlo lošim patrijarhom. Ispostavilo se da je potpuno nesposoban da ukroti vladike, da je previše liberalan u okviru tog episkopata i oni su ga razvlastili još za njegova života. To jednom Germanu nije moglo se desiti. Germana su morali da strpaju u bolnicu i da ga drže u unutrašnjem egzilu. Na kraju su to uradili sa Patrijarhom Pavlom. Međutim, on je kao ličnost bio vrlo važan za srpski narod i bio je taj neki integrativni faktor u srpskom narodu. I kad je umro i kad je onih pola miliona ljudi prošlo pored njegovog sanduka, palo mi je na pamet da je to posljednji Srbin pored čijeg sanduka će proći taj broj ljudi. Posljednji autoritet. To je to. I nema više. To je, Srbi više nemaju autoritet. On je bio posljednji autoritet. Naravno, vladike su već tad igrale sa njim, Irine i razni i ovo, to je svašta već bilo. Napravio grdne greške, raspustio episkope do te mere da su oni postali sad ono konfederacija vladika, to je postala Srpska pravoslavna crkva, dozvolio je raskolnicima iz Amerike da se vrate, što je ozbiljna greška, jer ko se jednom odvojio od matične crkve, nema više, vraćke nema, radi tamo šta hoćeš, ali vraćke ti nema i na kraju je taj episkopat podigao sa 18 na 1,40 vladika, a sad već ima preko 50. Naše stanovništvo opada, a broj vladika raste, to nije prirodno. Kaže, Mila, druže, juče nisi pročitao moje prve tri poruke, ako nisu nestale, aktualne su i danas, čekaj da vidim. Verlo rado, samo da pronađem, čekaj, yesterday, evo ga piše, kaže. Čekaj, čija je Happy televizija ako si već odgovorio, a kad se daju pare i Sidorinom sinu i to nije privatno. A ovi strani investitori i oni nisu privatnici. Čiji su ako nisu usvojeni od strane našeg vođe? Dobro je ovo lupetanje za one koji su dosta zaglupljeni od onih koji im prosipaju ove bajke. Čija je Ikea, Lidl za početak, neka odgovore, ja ću biti zadovoljna. Ne i zadovoljena, haha. Moj deda je davno govorio da nijedne grabulje. Znaš šta su grabulje, ne vuku od sebe, već prema sebi. De, ne znaš šta su grabulje, ajme, ne znaš. Stečajni upravnik je bio veoma unosan posao, naročito posle 2000-te, kad se masovno vršila privatizacija fabrika i ostali preduzeća, a naročito kada su se naše banke zatvarale u korist onih stranih koje su došle. Ne možete da zamislite šta se sve nalazilo u depojima pojedinih banaka. Vredan stari novac, umetničke slike, raznih zapisi, da ne nabrajam. To je tako očerupano i završilo po nekim privatnim kućama da tvrdim da prodaje na tih stvari može da im živi i da je to koleno. Milka, da te firme da nisu imale ništa, su imale samo tepihe. Pa bi se lova namlatila. Ništa drugo da nisu, samo tepihe recimo ili namešte samo. Ništa drugo. To je bio izuzetno unosan posao, pogotovo što kad se rade unosni poslovi u Srbiji, da li je to sad izvršitelj, notar, stečajni upravnik. Bila jedna u Kruševcu, Logica se zvala, valjda je bila stečajni upravnik u 28 firmi istovremeno. Notar po 2-3 grada dobije. Izvršitelj, krš predmeta. Znači, svi su oni negde mitom obezbedili da dobiju veliki broj, da kažem, predmeta, ajde tako kažem. I to ti je lova, kaplje, samo tako. Moram ovo da podelim sa vama, kaže dalje. Mila, sinac sam bila u posjeti kod jedne svoje dugogodišnje prijateljice. Nakon nekog vremena došla jedna gospođa, malo je starija od mene, i da ne dužim, da li je na TV-u bilo nešto o politici. Leđa su mi bila okrenuta ekranu i ona na komentar domaćina direktno, nemoj da mi dirate Vučića. U prvi moment pomislila sam da se šali, međutim u kasnije razvoju diskusije shvatim da je ozbiljno zagrižen simpatizer. Na neke moje činjenice počela je viče, da ne kažem da urla. Vidim ja da je vrag odneo šalu da mi glava ne bi pukla od tog njenog dranja, ja i kažem da obvezno izlazi na izbore i obvezno glasa jer se ona sigurno pita šta će dalje biti.
Eto, doživih i to da upoznam strasnog simpatizera, penzionerku i budalu 3 u 1. Orden je Putin dao Tačiju da ga odnese naše vođe i zakače mu na skute junačke. Ovo turiranje francuskih i ostalih ambasadora, pa Kušnera, pa Makrona, pa cele Francuske, pa ljuti Srbi u Francuskoj zbog tretmana našeg vođe, pa idim i dođim mu, samo je jedna potvrda da u ovoj čorbi ima našeg cara Mirođije. Pisah to u ponedljak, a da je to njegovo maslo i opet tvrdim da je on pristao da bude u 16. redu, a brat mu tu odmah iza cara Ruskoga, jer on voli da izigra žrtvu. Kaže Azem Vlasi da su Tači i Vučić u nedeljnom kontaktu. Ne bi Azem slagao. To što njih dvojica za publiku simuliraju da se ne vole, to je priča za malu decu. To je tako. Kaže, on spremao nešto veliko da zavali i provuče, a čuće se, jer tabloidi već 4 dana trube o tome, a ne piše se vojsci Kosova, Interpolu, Kosovo, zaduživanju Telekoma, 600 miliona evra kredita. Od toga 200 dato za Kopernikus Bruk. O kompromisu i razgraničenju ništa od toga nema, pomereno u stranu, neka se mase bave imaginarnim stvarima. Onaj veliki kamion što vozi rudu u Borskom rudniku, dobro, to sam čitao, a danas kaže, vrlo interesantan nosilac Titove štafete, jedan od mnogih koji su ili progledali nakon 40 godina ili se prekurvali, što se može reći za Vlasija, i uživali sve beneficije ondašnje partije. Cipele od ljudske kože, šta sve nećemo čuti u ovom kratkom životu? Ma strašno, ako je tačno da su današnji najveći investitori u Srbiji i vekovni prijatelji srpskog naroda, Nemci, u svojim logorima drali kožu zarobljenicima, vadili zlatne zube, sekli kosu, koristili za sapu, neke delove, nisu kosu, kosti, da, koristili za sapu, neke delove za dugmiće, nije daleko od pameti da su oni proizvođači tih cipela i bali moderni tvorci. U Auschwitzu, a možda ne samo u Auschwitzu, sigurno postojala, to znam, manufaktura, gde su se od lobanja pravili predmeti, lampe, piksle, od delova tela su se pravili tako neki umetnički kosti, obično umetnički predmeti, što nije ništa i neobično, jer od glave Bogdana Žerajića, našeg velikog revolucionara i heroja Mladobosanca, Varešanin je od njegove lobanje napravio sebi pikslu. Uvijek je bilo tih uvrnutih tipa. To ima nečeg duboko nekrofilskog, nečeg bolesnog. Debelo si u pravu što se tiče doziranja patriotizma, pa zar patka žuta nije gakala pred godišnje odmore, a za vreme odlaska na silna mora patka izgleda otplovila s njima. Oće patka u vodu, takva je priroda. Kažeš ako se drugačije naredi, pa i ti koji naređuju ista su furna, mada dosta bogatije i bezobzirnija kao i one šljam kome naređuju. Zaboravi da navedem i ove protestante za cenu goriva, gde oni ispariše i nestadoše. Oni pripadaju toj građanskoj Srbiji. Ovo su, o čemu se ja danas govorio, to su šatrioti. A ovi građaneri, njih kontroliše neko s polja i njih izvode na ulicu Vučiću, kad oni neće sluša. Onda on posluša šta će. To je tako. Kaže, pogledaj spomenik patrijarha Pavla u Trebinju, po mom mišljenju dosta je veran i baš lepo izgleda. U Trebinju je dobar, a ovaj u Beogradu je uvrnut potpuno. Poruka za Aleksandra, mladog čovjeka, zato se urazumi, nemoj više glasati jer se sutra nećeš razočarati zato što nisi učestvovao u njihovoj durmi. Nećeš biti tako rezigniran i razočaran. Tako nekako. Mićo kaže, pozdrav Milanče tebi i tvom prethodnom sagovorniku iz Kanade, aviokonstruktoru, ali ja nisam za to da ti imaš kontakt sa nama poput link konferencije, pa još nam isključeni mikrofon i vezane ruke da se ne možemo vratiti lično tebi ovako kako sada radimo. Pa samo bi ti pričao čoče. Šalim se nego čuju ovo. Jedna redakcija je u zajedničkom projektu sa još 5 drugih redakcija u regionu u posljednjih 30 dana detaljno analizirala izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Došli su do nevjerojatnih rezultata. Čovjek je rekorder. Uspio je za tih 30 dana da izgovori čak 379 laži, to jest izjava koje smo mi uspjeli tako da dešifrujemo i ocenimo. Ostavljamo mogućnost da je laži bilo manje ili više od navedenog. Evo da ja ispravim tu sumnju autora analize, bilo je daleko više laži nego što su oni naveli u analizi, pa čovjek čini zine slaže. Laže on, lažu svi oko njega, a naši stari vele, ko laže taj i ange mange. Oni, nema tu, ne može se ljutiš na njih. Oni više ne mogu da kažu istinu. Oni više ne smeju da kažu jednu istinu. S kojom istinom oni smeju da izađu pred srpski narod? Ovo sve što se priča, što leži u etru, je sve jedan konstrukt. To odavno nema veze sa realnošću. I sad oni ne smiju da dođu u dodir sa realnošću. Šta će da rade?
Kaže, pozdrav Milane, šta je sa Acinom emisijom Nečuhe ni prošle nedje? Aca je nešto zauzbio po Crnoj Gori. Doći će. Čekaj. Samo jedan trenut, da vidim ko je hteo tvoj kontakt. Sad treba setim ko je hteo tvoj kontakt. Čekaj. Ti misliš da je to lako u emisiji sad i ovo i ono? Ozbiljan problem, čekaj. Evo ga. Ok, to je to, dao sam. Magistar Tomić je bio u pitanju. Ko je tu došao? Kakav Šjepa je čujem? Niza kakvu Šjepa neću čujem. Šalim se. Nek mi živi zdrav Šjepo. Čekaj, Željka kaže, jebi ga blago nama, Disneyland i ovo za listu u zemlji čuda, sve to samo za nas. Bilo bi bolje da pamtimo neke druge bajke, recimo Krvavu Šumaričku, ali šta ako se neko naljuti, pozdrav. Nema zarade na tome. Nije tu čak u pitanju ni ljutnja, nego ne može se zaradi na tome. Ovde se sve svodi na to. Ljudima je teško to da prihvate. Ljudi ne mogu da shvate, ja to potpuno kapiram, da većina ljudi koja živi normalno ovde u Srbiji, obični ljudi, bez obzira na socijalni status, bez obzira na školsku spremu, na pamet, na bilo što drugo, objektivno ne može da razume do koje mere čist materijalni interes rukovodi vlastodržce. Oni stalno hoće da veruju da postoji još nešto drugo. Čak i oni koji prihvate da postoji materijalni interes, kaže da, ali nemoguće da je samo to. Samo to je. I to je cela priča. Dobro. Znam. Mila, slažem se s tobom. 1000%, što bi rekli Hrvati. Potpuno se slažem s tobom. Miloš, dobro. Zatim, kaže, mnogi aranđeločani, kaže, Milena su pokupovali stanove u Beogradu koje ili izdaju ili su namerni koristiti i kad deca dospiju na studije. To je možda bio i najpametniji potez u celoj toj priči, jer, što kaže, to leba ne traži, stajaći tu. Stefan kaže, što se tiče Lučića, ja sam pročitao sve njegove knjige kao neka avantura poput Indiane Jonesa su. Fantastično, sve je tu udrobljeno, i vanzemaljci, i judeomasoni, i nepokojna udba, iza kulisa, farmakozavera, masoni, ljudi, gušteri, Srbi, narod najstariji, staroegipatski kultovi, zavera, službi, islamska zavera, kineska zavera, komunistička SFRJ zavera, nema tu ničega, za svakoga po nešto tu ima da se zakači. A da je inteligentan, to definitivno jeste, sa zavidnim darom za konstrukciju priče i literarnim talentom, a ustoji i priličan plagijator. Čovjek je u stanju da otvori navodnik i ubaci po 40-50 strana tuđih knjiga. Deo primanja mu je od službe jer definitivno služi kao šarlatan i pun je laufer, javlja informacija, dosta istinit i čak ne krije odakle mu informacije, a deo je od prodaje knjige koje reklamira opet otvoreno tokom svojih nastupa, zaljubljen u svoje nastupe i popularnost. Toliko dobro ga ne poznam. Možno. Prihvatam što kaže. Vlado kaže... Naravno da ne postoji čist primjera kad se radi o genetici, naravno da smo miks, govorimo o Y hromozomu koji se prenosi sa oca na sina i tako dalje. A Europska unija je, slažem se sa Filipom, ništa drugo do nova Euroslavija. Ma što je ona Euroslavija, nego odakle nama potreba, meni to nikako u glavu ne ide. Zašto stalno težimo da se, zašto ne možemo živimo sami? Zašto moramo stalno da se ujedinjujemo, da oslobađamo, odakle, kako je to ušlo u naše glave? Zvonko kaže, moj drugar iz zemlja, šta misliš da će nas primiti u Uniju kad ispunimo ovaj posljednji uslov što ti juče prezentovao? Nema posljednjeg uslova. I za posljednjeg uslova uvijek postoji još jedan uslov. Kaže, ja mislim da neće ni tada jer smo taj uslov odavno ispunili. Utucani smo načisto, a utucavanje je naglo dobilo na zamahu od 5. oktobra. Što se mene lično tiče, aber nemam, ali ne bi ni deci poželeo u toj tvorevini da žive jer... Vidi se kako to funkcioniše. Možemo kako hoćemo, ali interesi su osnovno merilo, ali ne naši interesi, nego njihovi. A njihovi interesi da opljačkaju sve što je istočno od zapadne Evrope, između ostalog. Kaže Miloš, pozdrav za sve, čistota krvi na Balkanu ne postoji. Najsmešniji su možda i neki Hrvati koji pričaju o čistoti krvi. Vlatko Maček, otac
Janeza, majka je Hrvatica, Tito, otac Hrvat, majka Slovenka, Tuđman i Šeks poreklom Česi. Trenutak. Poreklom Česi. Ima i njih koji su srpskog i mađarskog i italijanskog i drugog stranog porekla. Ima naravno i Srba raznorodnog porekla. Na kraju kraja nije bitno ko je kakvog porekla, ko je ispovest i da li navija za ovaj ili onaj klub. Bitno je ko je kakav čovjek. Ali i dolazimo do velikog problema. Ne može se gledati na ljude crno-belo. Svako ima svoje mane i nedostatke i u pitanju samo da li je čovjek u stanju da svoje mane i nedostatke prikrije. Na veliku žalost neki ljudi nerealno doživljavaju sebe, misle su savršenstvo bez mane. Nekada nije toliki problem postojanje nekih mana i nedostataka koliko može biti problem nerealno sagledavanje tih mana i nedostataka. Ništa nije ni totalno crno ni totalno belo, ali je veoma teško sagledati realno sve to oko nas. Istina je samo jedna, ali su viđenja te istine različite. Ovim citatom ću završiti današnje pisanje, a o knjizi autoru te knjige ću možda pisati nekad u budućnosti. Važi mi što. Dragan kaže... Samo jedan trenutak, Draganče. Čekaj da ide. Aha, prva sljedeća, dobro. Kaže, prva sljedeća narodna vlast po dolasku, Dragan Radović, kaže, po odlasku sadašnjih uništitelja mora da garantuje ukidanje poreza na imovinu. Danas, inače, posljednji dan za plaćanje poreza na imovinu, podsjeća Dragan. Pa, stvarno je smešno plaćati porez na imovinu. To je srednjevekovna kategorija. Ko te pita? Sve se mora plaćati. Filip kaže, ovo ti video, hvala ti. Pogledat ću, strani novinari nemaju, kaže sad vidim da je nemački tabloid objavio ceo transkript, mada me ne bi čudilo da je tu intervenisao, to. Strani novinari nemaju obavezu da poljube u dupe ove naše političare. I onda se oni nađu zatečeni kad ih neko cepa, kad ne mogu da mu kažu, a šta biste vi hteli, počne se dere na njega. Kad ne može to da radi, onda se izgube. Pogotovo Ana Brnović koja nije mnogo talentovana i onda su to muke velike. Mislim, pošteno su muke velike za Njojzu. Dobro, to je to. Otprilike ništa drugo se u kosmosu nije desilo tokom emisije. Hvala vam što ste bili sa mnom. Sutra se gledamo ponovo 12 časova. Sad u Šćepa ulazi u studio sa svojom emisijom. Ne može to bez Kurble. A mi opet sutra u 12 časova. Prijatno. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulaska u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, dobar dan!